Opraštanje nije teret, nego opraštanje podiže teret i odnosi teret i donosi nam olakšanje. Ko je imao taj stav da ti moraš tako da živiš? Ko ti je dao instrukciju u životu? Čiji primjer si sledio da jedino tako može da se živi? Budi spreman i da dobiješ negativan odgovor. Da li možeš to da oprostiš? Opraštanje je ono što poklanjamo sebi. Ivan Kosogor podcast. Moje ime je Ivan Kosogor, a sa mnom je danas Siniša Ubović. Dobrodošli u podcast. Bolje te našao u podcastu. Danas pričamo o opraštanju, o nečemu gde se često pojavljuje kao neka kontradiktornost, da li ne, ako jesam, šta znači, kako ću znati. Imam mnogo pitanja i mislim da i radeći kod vas i na svim radionicama, na predavanjima, kada se priča o opraštanju, priča se kao o jednom velikom teretu koji nosimo, a često ni ne znamo da nosimo i ne znamo zašto nosimo, tako da se nadam zaista da ćemo danas opraštanje kako objasniti, kako odgovoriti na neka pitanja, tako i postaviti neka važna pitanja za sve koji slušaju, jer ne znam, neću da generalizujem, ali mislim da je kod opraštanja lako generalizovati, a to je da se svi na neki način nosimo ili borimo sa tim, barem u nekom periodu života, ako ne kroz ceo život. I evo sad odmah na samom početku da ti kažem kako si uveo u priču opraštanje. Hteo bih da kažem jednu stvar, a to je da je kod opraštanja upravo nešto sad što si ti izgovorio, nešto bih iskoristio da podignem opet priču na jedan viši nivo. Kad si rekao da ćemo da pričamo o opraštanju, ja sam rekao, i pitao si me koje pitanje da mi postaviš. Ja sam rekao, ne znam, nemoj ništa, nemoj da me pripremaš, idemo pa ćemo da vidimo. I rekao sam, sigurno će nešto novo da se desi. I stvarno sad ovo kad si rekao, odmah sam u stvari došao do neke nove spoznaje u tome. Mislim da je to objašnjenje koje može još bliskije da bude. Rekao si, nosimo to kao neki teret. U stvari, opraštanje je to što skida teret. Opraštanje u stvari odnosi teret. Mi nosimo teret prošlosti, mi nosimo teret nekih teških iskustava, mi nosimo teret nekih ljutnji, nekog bola, nekih trauma, nekih teških momenata iz života i puno zameramo, koristimo prošlost kao izgovor za neke stvari koje danas ne možemo da uradimo, neki ljudi su nam krivi, neke situacije su nam krive, neke okolnosti. I u stvari tu na scenu stupa opraštanje. Opraštanje je ono što je u stvari ključ za izlazak iz svega toga. Tako da opraštanje nije teret, nego opraštanje podiže teret i odnosi teret i donosi nam olakšanje. Tako da mi je drago negde da smo upravo sa stvarno tvojim super uvodom dali jednu potpuno novu dimenziju kada je reč o opraštanju. U knjizi Jači od bola, kada sam je pravio, ja sam krenuo upravo od te teme. Opraštanje je tema kojom sam praktično otvorio knjigu i tada sam naveo jedan svoj primer iz emisije u kojoj sam davno gostovao 2012. 13. godine kod Tanje Peternek, emisija na RTS-u kao Sav normalan svet. I tu sam kroz razgovor, isto tako kada neplanirano pričaš o nečemu i kad ti neko postavi neko pitanje ni iz čega odjednom i naročito kada ti postavi nešto što je lično, onda naravno da se podigne neko znanje koje ti imaš unutar sebe. I ja sam tada rekao da oprostiti znači uprostiti. I stvarno sam i sebe tim odgovorom iznenadio. Zato što mi puno stvari u svom životu komplikujemo, puno toga komplikujemo. Neke događaje iz prošlosti zaista iznosimo na površinu, koristimo ih kao neku svoju vizit kartu. I bol koji nosimo kroz život postaje bukvalno naš identitet s kojim se mi sjedinimo i koji neprestano naturamo ljudima oko sebe, naročito onima koji su nam najbliži. I zato dolazimo često u te nezgodne situacije, jer u
okruženju koje nam je najbliže, najlakše i dozvolimo sebi, tu smo najslobodniji, najsigurniji, to je neka safe zona, tu onda dozvolimo sebi i da puknemo i da kažemo stvari koje mislimo i koje ne mislimo, ali isto tako upravo u tim nekim razgovorima sa najbližim ljudima mi često izvlačimo tu prošlost za sve što u našem odnosu možda ne funkcioniše ili kada odnos zaškripi, najbliskiji odnos, mi onda kažemo pa jeste, ali ako me ti ne razumeš, pa ko će da me razume, pa to je samo zato što ja imam to i to i to i to i to. Ili sutra kada uđemo u razgovor za, naš, ono, za posao pa krenemo da radimo negde pa imamo teške šefove, teške kolege, oni u stvari u nama, kada nemamo dobar odnos, oni u nama probude nešto davno uspavano. U stvari probude te neke stvari koje mi nismo raščistili. Mnogi ljudi danas imaju utisak da nemaju šta da oproste, da jednostavno, znaš, često čujemo kao ja sam oprostio, ali nisam zaboravio. I sad zaista koja je tu razlika? Da li je potrebno i oprostiti i zaboraviti? To su velika pitanja. Ja imam utisak negde da ako kažem, znaš šta, ja ću da ti oprostim, ali ti nikad ovo neću zaboraviti, čini mi se da ostaje tu malo gorčine, ostaje tu nečeg. Okej je da ti nosiš neko iskustvo kao neku smernicu za sebe, da sledeći put ne uđeš u takvu situaciju, da prepoznaš kada krene situacija da se dešava na neki način koji može da bude loš za tebe ili za neki tvoj odnos. Ali suštinski, ukoliko samo potisnemo, to nije dobro, ali isto tako i ukoliko kao mislimo da smo oprostili, ali nismo zaboravili, mislim da i to nije dobro. I pomenuo si radionice koje radim, seminare, događaje, čak i svaki trening koji pravim, gotovo da ne postoji negde segment, da ne izostavim segment opraštanja, zato što mislim da je to definitivno najveća lekcija koju imamo. I kad god nešto u našem životu ne funkcioniše, to je ona crvena lampica koja ukazuje na to da mi nešto nismo oprostili, da mi nekome nismo oprostili, da mi možda sebi nešto nismo oprostili. Jer definitivno čim nešto ne funkcioniše, znači da smo mi u nekom neskladu. I tada uvek možemo da se zapitamo, i dobra je stvar da se zapitamo, koga ja to i dalje koristim kao izgovor da ne živim svoju svrhu ili koji to događaj iz svoje prošlosti ja i danas donosim u ovu sadašnjost i kreiram budućnost koja mi se ne dopada. Kome ja to i dalje zameram? Kome i dalje ne opraštam? I kad me nešto boli, ja volim da sebe zapitam ne šta me to boli, nego kome to boli. Jer postoje neke stvari u našem životu o kojima mi ne razmišljamo, a dobro je da razmišljamo. Dobro bi bilo da razmišljamo i dobro bi da bilo da svaki taj nesklad, svaki taj bol, svaku tu neku patnju, svaku tu neku stvar koja je neki teret za nas, da vidimo kako možemo da ga otklonimo. I kao što smo i počeli ovu emisiju upravo sa pričom o opraštanju, baš na taj način, neka opraštanje bude bukvalno ono što će podići teret. I da razumemo da to je taj trenutak kada mi sebi donosimo olakšanje. I zato je opraštanje, to sad zvuči kao floskula koja se već ono izlizala od neprestanog korišćenja, ali je meni velika istina da opraštanje je ono što poklanjamo sebi. To je zaista najveći poklon koji sebi možemo da darujemo. Jer onog trenutka kad oprostimo, mi smo sebe oslobodili svih pritisaka, svih prepreka, nema više barijera, nema ničega što nas vuče nazad, nema tereta onog džaka od 1000 kila koji mi nosimo dodajući iz dana u dan stvari koje zameramo, koje nas bole, zbog kojih patimo, dodajemo u taj džak i nosimo i nosimo i nosimo i pod tim teretom onako padamo. I često imam utisak da ne možemo da se podignemo jer je život jako težak. Nije život jako težak. Teški su tereti koje mi svesno nosimo, biramo da nosimo umjesto da spustimo. A ako biramo da nosimo te terete, da li onda opraštanje stvar našeg izbora i zašto je ta
odluka da oprostimo teško? Šta je to što zbunjuje, sad ste rekli oprostiti znači uprostiti, i ovo je definitivno jedna kompleksna i veoma komplikovana tema. I mnogo smo postali ozbiljni. Da. Znaš ono koliko smo se smejali pre nego što je počelo snimanje podcasta, odjednom smo se uozbiljili, iako to ne mora da bude uopšte neka tako teška tema, ali očigledno da budi nešto. Pa ima i uticaj malo kamera, gde se stvara neka nova odgovornost. Jeste. Upravo, mislim da je to ključ. Da, bukvalno odgovornost zbog teme kojom se bavimo. Super. Ali kada pričamo o praštanju, zbunjuje me ideja da je, mislim, zbunjuje me sad po znacima navoda, ali deluje, imam izbor da li ću oprostiti ili ne, imam izbor da li ću nositi teret ili ne, ali mi deluje sve vreme kao da je to nešto što je toliko daleko da čak ideja izbora je maltene i nepostojeća, u smislu to je tako, život je težak. Odnos prema svima u našem okruženju je upravo to, eto kada bi se to dogodilo. Ali šta je sa tim odnosom, i rekli ste malo pre da je neopraštanje znak da postoji neki nesklad. Ako bismo krenuli od sebe, kako bismo lakše prepoznali onda da treba nešto da oprostimo i da zaista oprostimo? Sad si puno pitanja postavio i mnogo tema otvorio, ali sve one jesu povezane, tako da nije čudo što si to sve stavio u jedan praktično paket, i ajde sad da to malo raščivijamo i da vidimo šta je. Ono što je ključno i čini mi se, a to pitanje nisi dovršio, a krenuo si da ga postavljaš i jako je dobro, a to je zbog čega kad već znamo i kada smo svesni toga da nosimo teret, zašto ne opraštamo praktično, mislim da je to ono prvo pitanje koje si imao, pa si se prebacio dalje, zašto ne opraštamo? Mi često biramo da ne oprostimo. Mislim, ne kažem ja sada, neću da, ali ima nečeg paradoksalnog u tome. Mi ne želimo da oprostimo zato što mislimo da ćemo tako skinuti odgovornost sa onih koji su nas povredili. Razumeš? U smislu, znači, da ćemo... mi ćemo njih osloboditi. Mi imamo utisak da ćemo druge osloboditi i kao da ćemo time potvrditi da je okej to što su nam uradili. Ne, i dalje to nije okej, i dalje to nije u redu. Ali mi ne opraštamo zbog drugih ljudi. Mi oslobađamo sebe od bola. Mi oslobađamo sebe od patnje. Mi odustajemo od toga da i danas mučimo sebe time što nas je neko nekada mučio. Znaš koji je to stvarno onako potpuno izvrnuta neka istina koja je neverovatna. Mi nastavljamo sebe da terorišemo nečim što se desilo nekada davno. Neki ljudi koji su nas povredili možda više uopšte nisu živi, a mi i dalje to prebiramo po svojim mislima i kažemo samo da se to nije dogodilo, samo da nisam imao takvo detinjstvo, samo da nisam odrastao, znaš, kao ja to pominjem svoj primer, kao sve bi bilo super u mom životu da nisam odrastao bez oca koji je otišao pre nego što sam se rodio. I to je za mene kao dete bilo užasno bolno iskustvo. To je bilo nešto što je bilo najteže za mene, čini mi se. Znaš, kao odrastaš bez ikakve zaštite, u tim ključnim godinama, 5, 6, 7 godina, kad treba da imaš nekoga iza sebe ko će da bude tu i da ti znaš da imaš zaštitu te vrste, nema toga. Izložen si stalno nekim, pogotovo u to vreme, ja sam 73. godište, znači kad sam ja kretao u školu, to je bilo nezamislivo da budeš, Da nemaš kao jednog roditelja, da su ti roditelji razvedeni. To je bilo kao neka, to je onako, to nisu čista posla s tom osobom, znaš. I ti u stvari počneš da nosiš neki teret kroz svoj život misleći da si ti kriv za neke stvari. Pa onda kriviš možda ili prosto imaš neki teret. Ja nekako nisam nikada imao to osjećanje kao da sam krivio svog oca koji nije tu bio i to, ali sam veliki teret nosio zbog svega onoga što sam kao dete doživljavao. To je i neki podsmeh i neki onako, uvek sam bio u tim situacijama kada neko ka meni krene u neku vrstu napada, uvek sam se osjećao nekako nezaštićeno, jer ja nemam tatu koji će da dođe da stane mene u zaštitu i da nekako, znaš. I
to je kod mene kreiralo ogroman nesklad u komunikaciji. Vrlo sam bio povučen, bio sam izuzetno stidljiv. Danas kad nekom pomenem da sam ja bio jako stidljiv, taj ne može da veruje, jer ja danas učim ljude, ja znači podučavam ljude i vodim ih kroz procese javnog nastupa, mislim, učim ljude kako da podignu nivo samopouzdanja. Ali mi sad vidiš kao šta se u stvari tu dešava. U jednog trenutka samo shvatiš u stvari da si ti praktično izabrao tu ulogu žrtve i držiš se i dalje tog skripta, ti i dalje ponavljaš to, ja sam to dugo ponavljao. I kada sam malo počeo da onako se osnažujem u životu, kada sam krenuo u srednju školu, pa kada sam počeo malo bolje da se osjećam u svojoj koži, kada sam video da nisam ja baš toliko drugačiji od drugih, da ima i drugi koji su iz sličnih nekih situacija dolaze porodica i tako, onda mi je kao postajalo to sve negde okej, ali svaki put kada se desi nešto što meni ne funkcioniše u životu, ja se ponovo vratim u to osjećanje nezaštićenosti, nesigurnosti, bazične nesigurnosti i toga da jednostavno nešto sa mnom nije okej. Taj stid krene da izbija na površinu i mislim da jednostavno sam ono neka propast, ono, od čoveka koji jednostavno će uvek da failuje, da neće tu biti puno mogućnosti. I onda kao to nekako prevaziđem, ne znam kako, i onda se desi nešto lepo i onda to lepo što se desi meni kao vrati malo snage, samopouzdanje, onda se desi neka opet loša stvar i onda se ja ponovo padnem u bunar. A u stvari je ključ da prepoznaš te stvari koje te vuku nazad, da otkriješ šta je to što te vezuje za te stvari. A u stvari vezuje te to što nisi se odvojio od njih, što nisi podigao taj teret, što se nisi suštinski zagledao u to i rekao, e, stvarno je vreme da oprostim. Da oprostim ljudima njihovo neznanje. Da oprostim, sad u mom primjeru, znači da oprostim svom ocu što je prosto uradio jedino ono što je mogao da uradi u tom trenutku, u tim godinama, sa svim tim, on jednostavno nije mogao da se nosi verovatno sa odgovornošću, nije razmišljao o tome kakvu on može potencijalno štetu svojim odlaskom da napravi, on je samo razmišljao o tome, meni je to puno pomoglo. Da ljudi ne rade, nije u mom primjeru, nije moj otac mene ostavio zato što je on meni hteo loše nešto da učini. On je tražio neki izlaz za sebe. I to stvarno oslobađa. Znači, on prosto je uradio nešto što je mislio da je u tom trenutku izlaz za njega. Nije želeo odgovornost, nije želeo, ne znam šta, nije želeo da bude naš. I ti onda shvatiš u stvari, a ti kriviš ljuci, osjećaš se loše, nije ti dobro, teško ti je da, ono, da se otvoriš ka ljudima, šta ja znam šta sve može da bude posljedica, i onda samo dođeš do te spoznaje, čoveče, niko ne radi ništa protiv tebe, nego svako radi nešto za sebe da bi preživeo. Svako radi, e sad to njegovo preživljavanje, nekada nas ljudi duboko povrede, nekada ovaj moj primer koji ja navodim možda je ništa u odnosu na nešto što je neko drugi doživeo. Možda fizičko zlostavljanje, možda neku vrstu, ko zna kakve stvari. Dakle, mi ne pravimo tu sad, aha, ovo je teže, ovo je, neko je doživeo duševni bol, neko fizičku, neko je pomešano, sve, nema tu da mi stepenujemo kome je šta teže, nego samo da razumemo da je svako od nas prolazio kroz neka iskustva i ta iskustva mi nećemo da kažemo, sad ću da oprostim i sad ću da kažem, ti si u stvari baš bio super i baš je divno što si me povredio, baš je, ne, boli me to i dalje i zaista ono što sam doživeo je užasno, ono kroz što sam prošla je toliko bolno, ali ja želim da idem dalje ne zbog tebe, nego zbog sebe. Ja želim da idem dalje zato što ono što je sve u meni, svi moji talenti, svi moji kvaliteti, pa zadatak mi je da ih izrazim, da ja krenem da živim neku punoću svog života, da mogu da komuniciram s ljudima na najdivnijem nivou, da mogu da radim posao u kom ću da uživam, a ne da stalno kada me neko kritikuje, samo izađe na površinu ta rana koja se desila nekada i da kažem da ne, ljudi su zli. Ne, nikom ne možeš da veruješ, ne, povredit će me, ne, nego kad vidiš da je to već šablon koji se već neprestano ponavlja, razmisli o tome kome još uvek nisi oprostio i počni da radiš na tome, kome još uvek nisam oprostio. Kad primetiš nešto što se iznova i iznova i iznova vraća kao model,
To ne znači da je manjak sreće u pitanju. Ja sam zaista jako dugo mislio da je kod mene u pitanju stvarno manjak sreće. Da je jednostavno to moja neka, znaš ono kao karma, neka sudbina, što naš narod kaže. Kao pa prosto tebi je tako zapisano. Čovječe, bilo mi je zapisano do neke godine. A od neke godine sam krenuo drugačije da zapisujem ja sam. Znači, ja pravim neku novu priču svog života, zato što ne želim više da se vraćam na to i želim da vidim šta je to što sam ja doživeo kao veliku ranu, kao odbacivanje, kao neprihvatanje, kao nepripadanje. Šta je meni ta rana donela? Šta je donela, čovječe? Pa donela je to da sam krenuo da radim da, na tome da podižem nivo svog samopouzdanja. Da sam počeo da radim na tome da razvijam neke svoje veštine za koje sam ono mislio da ih nemam. Da sam počeo da na mnogo kvalitetniji način da sagledavam sebe, svet oko sebe. Da sam počeo mnogo više da učim, da se edukujem. I ne samo to. Odjednom sve to što je bila neka za mene neka barijera, neka blokada, sve ono što je bilo najteže za mene u mom životu, sada postaje stvarno, bukvalno bez ikakve fraze, postaje jedno blago koje nije više samo moje, nego jeste primer koji mogu da podelim sa ljudima koji žele da uče od mene, koji dolaze na moje programe, na moje radionice, zato što sada nešto što je bila prepreka odjednom postaje nešto što je inspiracija. Pa čovječe, moguće je to prevazići. Zaista je moguće. Zaista je moguće proći kroz sve faze bola, teškoće, patnje, izdići se i nastaviti dalje. Ja nisam nikoga, nisam se uopšte bavio drugim ljudima i dan danas kada ima nešto što me, znaš, ovako pritisne, neko me povredi, čujem nešto što mi nije prijatno, odmah prvo što uradim jeste razmislim, čekaj, na šta ti ovo liči, Siniša? Šta je to? Na šta te to podseća? Koji to deo tebe se uznemirio? Hajde, pusti to. Kako da pustim? Pa da razumem. Da ne shvatam lično tuđe ponašanje. Jer veliki problem za svakog od nas je upravo to što suviše lično shvatamo tuđe ponašanje i mislimo da se sve vrti oko nas. Uopšte ne. Pa ne. Ima nekad, ali niko ne ustane ujutro, baš specijalno, ono, znaš, rešen, idem sada povredim Ivana Kosogora. Baš mi je danas, to mi je, ono, čoče, pa svako ide kroz ovaj dan da nekako, ili da ga iskoristi na najbolji mogući način, ili da ga preživi. Znaš, kao, ne znam sad, kao od izbora koji pravimo, zavisi kakav će dan da nam bude, ali, znači, ti ideš kroz taj dan, da ga nekako prođeš, za sebe. Da tebi bude taj dan što je moguće lakši. Mi se danas često srećemo u korporativnom svetu, jer puno radim sa kompanijama koje sve više prepoznaju u stvari važnost toga da je potrebno da svakog zaposlenog gledamo kao čoveka, a ne kao mašinu ili robota koji treba da donese novi prihod, nego kako da ta osoba koja je u sistemu, kako da njoj bude bolje, jer ukoliko ljudima koji rade nije dobro, kompaniji nije dobro. I danas više ne možemo da uopšte posmatramo odvojeno, da gledamo ljude koji rade u nekoj firmi, kao tu su da nam donesu profit i da ostvare ciljeve, da postignu ono, da dođu do tih targeta koji su postavljeni i to je to. A onda da odu kući i da imaju raspad u porodici. Ne, nego znaju da ukoliko je i balans u njihovoj porodici, ukoliko oni vide da ima smisla to što rade, ukoliko su uvaženi, ukoliko isto tako i oni se u njima budi ta vatra neprestano da stvaraju nove stvari na svom poslu, onda to nekako doprinosi na zdrav način razvoju kompanije. I upravo to, kada krenem da radim sa takvim ljudima, vidim koliko je u stvari važno podsjetiti sve te ljude u tim sistemima, koliko je važno podsjetiti ih da se oslobode tih stvari koje ih pritiskaju, da počnemo da razmišljamo o tome da svako od nas u onome s kim radi može da prepozna nešto što može da bude za njega blokada, da liči na nekoga koga je povredio, a isto tako može i da vidi u tome, u toj osobi, može da vidi u stvari šansu za svoje isceljenje.
Kad kažem za isceljenje, ne mislim ono kao lečenje, nego da isceliš, da se vratiš u svoje celovito stanje, da se vratiš u ono stanje ko si ti stvarno, da si ti stvarno ono, da se vratiš u najbolju verziju sebe. Šta znači najbolja verzija sebe? Da i to ne zvuči kao floskula. Najbolja verzija sebe, ono, ja radim ono što ima smisla. Radim ono zbog čega se osjećam dobro. Radim ono gde moji talenti dolaze do izražaja. Radim ono gde vidim smisao. Radim ono što nije samo dobro za mene, nego je i pokretač za druge. Radim ono gde ja postajem lider svog života i učim druge kako i oni da budu lideri. Dakle, to su neke normalne stvari. A to ne može da se postigne ukoliko držimo taj džak na leđima neprestano i u njega svaki dan dodajemo po neki novi kamen. Ljutnje, osude, kriticizma, strahova ili čega već sve. Dakle, oprostiti je zadatak svakoga od nas, da oprostimo, da prestanemo da komplikujemo, dakle da uprostimo i da suštinski pustimo. To je u stvari ključ. Toliko sad stvari i toliko pravaca u kojima bismo mogli da krenemo, ali prvo bih se osvrnuo na floskule. Mislim da je glavni problem sa floskulama to što smo zaboravili da ih preispitujemo i da ih slušamo, već ono što je izgovoreno toliko puta, kao pretpostavljamo, znamo i ne bavimo se više time. Međutim, upravo ono, svakom je svoja muka najteža i sada ste vi ponudili neke dve perspektive. Perspektiva gde ima to neko kolektivno, nesvesno takmičenje kome je teže, gde se ne bavimo kako da rešimo ili kako da oprostimo, nego se takmičimo da li će moja muka biti teža od vaše ili obrnuto, gde ono se svodi na mene ujo komarac, ma pusti to mene ujo lav. Ovo je jedno od mojih omiljenih. A onda sa druge strane imamo i tu, pričali smo, slobodu izbora, gde možemo da kažemo, ok, ja sada biram šta će da kontroliše i moj život ili ću ja kontrolisati moj život. Međutim, spomenuli ste ključnu stvar tu je, a to je suočiti se. E sada, kako uopšte u toj jurnjavi, trci, u tom haosu gde želim da se ponosim tim mojim bolom, gde želim da svako razume i zna šta mene boli, kako se zapravo zaustaviti i suočiti? Kako početi da se radi na rešenju problema? Znaš, kada idemo kroz život sa tim kao, eto, da vidite svi moj bol i da znate, mislim da samo zbog tog bola ja ne mogu mnogo toga, zbog toga što su mi to i to uradili, zbog toga što sam to i to doživeo, ja eto, ali ja inače bih sve, ali prosto ne mogu. U stvari, to je jedno igranje na sitno. To je jedno cenkanje sa životom. Znaš, mogao bih mnogo toga. I zato što mi na nivou svog bića mi znamo da smo stvoreni za mnogo toga. Ali problem je što mnogo toga mi ne doživimo, ne ostvarimo. Baš zbog tog što se vraćamo neprestano na to što nam se nekada dogodilo. Jer ne možemo da shvatimo da bi puštanjem toga, mi prosto ne razumemo. To zaista ne razumemo. I malo pre sam pomenuo korporativni svet. Naročito u tom svetu gde je kao sve nešto biznis, svi smo busy, ne stižemo, uvek smo u onom multitaskingu, uvek je neki, znaš, i kao ne, onda dolazi ono do burnouta, dolazi do svega, jer se ne bavimo suštinskim stvarima. Čovječe, šta tebe tera da ti tako radiš? Pa ne kao sistem me tera. Ne. Sistem te ne tera, sistem ti postavlja neki put, ali čekaj, ako ti do te mere ne poštuješ sebe, ne voliš sebe, ne razumeš sebe, ne prihvataš sebe, ako ti do te mere zapostavljaš sebe i mučiš sebe, da li ti možda sebe mučiš baš na način na koji si bio mučen u svom životu? To je stvarno ključ. Ko je od tebe očekivao i ko ti je nabijao taj neprestani neprestani zadatak da budeš savršen, da budeš perfekcionista, da ne smeš da pogrešiš, da nemaš pravo na to da kažeš ne. Eto ti prostor za opraštanje.
Ne da kažeš, pa ne, ali moj otac je bio vojno lice, moja majka je bila direktorka, ne znam, i tu se znalo ovo, ono. Ja se sećam, mi smo se hvalili, ja sam se hvalio time i to mi je bilo onako kao na ponos. Čovječe, mene majka kad pogleda, ja sam znao, bre, gde mi je mesto. Nema šta ja da pričam, šta da, nego čoveče, sedi, ćuti. Kad nam dođe neko u goste, nema ti da se tu pojavljuješ u toj prostoriji. Sedi tamo u svojoj sobi. Šta ti imaš da sediš tu i da moja baba govorila kao, ajde, izađe, šta nam brojiš zube. Znaš, kao, nije bilo dozvoljeno nekako, i to je kao to striktno. Možda je to donelo neke dobre stvari, ali isto tako je to donelo i to da ti kao, znaš, ne pripadaš, nisi tu, nisi prihvaćen, nisi vredan. Mi to kao deca čitamo na neke najrazličitije načine. A u stvari, danas kada shvatiš da ti sebe forsiraš, to je da te sistem forsira, da te šefovi forsiraju, da te pravac u kom svet ide, kao globalne tehnologije, ovo ono, sve nas to vodi da počnemo ovako, da što manje emocija, što više, znaš, kao operativnosti. Pa jeste. Ali da li ti moraš do te mere da sve to prihvatiš i da potpuno zaboraviš sebe, da ti potpuno uniziš sebe, da ti sebe dovedeš dotle da si bolestan, da ti sebe dovodiš dotle da se tvoja, da ne možeš da ostvariš emotivnu vezu ni sa kim, da ne možeš da nađeš partnera, ili da brak u kom si raspada se i trpi, da tvoja deca nemaju tebe dovoljno, da su te željna. Čekaj, da li je zaista vredno do te mere gurati sebe i prevazilaziti sve svoje granice i dozvoliti drugima da ti ruše granice? Da li je to vredno? I ukoliko se to dešava, na šta ti to liči? Na šta te to podsjeća? Ko je rekao da to mora da bude tako? Ko je imao taj stav da ti moraš tako da živiš? Ko ti je dao instrukciju u životu? Čiji primjer si sledio da jedino tako može da se živi? Da moraš jedino da budeš ono žrtva, da patiš, da bude teško, da ne može da se radi sa lakoćom. Da mora da bude teško. Odakle to dolazi? I onda da ne bi krivio osobu od koje si to naučio, oprostio i njeno neznanje, oprostio i što ti je prenela tu informaciju o životu. Jer ta osoba nije mogla da te nauči ničemu što ona nije znala. Ona je znala tako i tako je radila i mislila da tako stvari funkcionišu. Ajde sada. Ali mislim da, zašto danas sve više stvarno pominjem taj rad u korporativnom svetu? Zato što je tu puno potisnutog. Globalni treninzi i edukacije koje se sprovode u firmama baziraju se na tome da te uče kako da potisneš svoje emocije. Pa to je potpuno suludo. Pa to je katastrofa. Pa to vodi u propast. Ne samo tu firmu, nego čitav svet, da potisneš svoje emocije. Šta to znači? Pa gde će te emocije? Pa ne moraju negde da izađu. Izaći će prvo u vidu glavobolje, pa izaći će, boleće te malo kolena, imaćeš problem ono sa leđima, pa imaćeš malo problem sa, ono, sa nogama, sa stomakom, da ne pričamo o nekim ono bolestima koje postaju bolesti savremenog čoveka, da od srčanih udara do raka, mislim, nagomilane ljutnje, potisnutih emocija. Kad god čuješ nekog da te uči kako treba da potisneš emocije, izađi s te edukacije, mislim, ne znam kako ja kažem, ti si bio prisutan na bar 20-30 radionica gde postoje elementi na kojima radimo, opraštanje emocije, ispoljavanje emocija. Ti si video, ja ljude podstičem da se dodirnu svojih emocija i da im pružim mogućnost da nauče kako da na adekvatan način se oslobode tih, a ne da ih potisnu. E, to se dešava i sa događajima iz prošlosti. Mi potisnemo događaje iz prošlosti. Jer je to bio jedini način da preživimo. Prosto ne gledam u to. Naročito ako je bilo užasno bolno. I onda se desi, ono, znaš, kao vidiš,
pročitaš neku knjigu ili odgledaš neki film ili ti se desi neka rečenica koja postane okidač i samo to izađe na površinu. Nešto čega se nisi setio možda 20-30 godina. I opet stara rana krene da... Zašto? Pa zato što ona nije suštinski prorađena. Šta si uradio sa tim? To sam u Jači od bola pisao. Mi te rane koje jesu ono žive, otvorene, mi tu njih malo ono neke flastere stavljamo. Pa ne, čoveče. Očisti dobro tu ranu. Uši je, vrati. A ne prikri. Ne prikrivamo. Nego uradimo sve što je do nas da očistimo sve te nečistoće i da pružimo telu mogućnost da i ono samo odradi taj proces samoisceljenja. Dakle, potiskivanje emocija, potiskivanje događaja iz prošlosti, neminovno kad tad opet izlazi na površinu. Zašto danas imamo epidemiju gojaznosti? Moja supruga Aleksandra Ubović, ona se bavi upravo tom temom na mnogo, mnogo dublji, temeljniji način. Ali odakle ta količina, ta epidemija viška kilograma? Odakle? Pa zato što je toliko toga potisnuto i samo se tapaciramo i samo jedan sloj i novi sloj. A kakvi su to slojevi? Slojevi zaštite. Da ne budemo povređeni. Da ne budemo ranjeni. I onda ono kao idem na neku dijetu neko vreme, pa mi bude malo bolje, pa onda se smorim od dijete, pa vratim ne samo te kilograme, nego dodam još. Pa zato što je emotivno u mom biću haos koji jednostavno mora da se reši, kad tad. I mislim da danas više nego ikad imamo puno informacija koje opet, kao što si rekao, sada postaju izlizane i postaju floskule. Znaš, kao svako zna da kaže, u pitanju je emotivno prejedanje. Kad je moja Aleksandra pre 10 godina pričala o emocionalnom prejedanju, to taj termin nije postojao, danas ga svi koriste. Ali nisam siguran koliko svi razumeju šta znači emocionalno prejedanje. Zašto dolazi do toga? Ali ajde, to je druga tema. Ali hoću da kažem, to su bolesti savremenog čoveka. Naročito čoveka koji je pod pritiskom u svetu biznisa. U svetu ono jurnjave za finansijskom slobodom, sigurnošću ili finansijskim izobiljem. Imaš ljude koji su jako uspešni u svojim poslovima, ali ne mogu svoju emocionalnu ono nikako stabilnost da postignu. Mislim, prosto nije im dobro. I ima tu kao, pa to je zato što bolujemo toga i toga, imam i to, im, mislim, jeste, ali odakle te bolesti? Pa bolesti dolaze zato što postoji nesklad. I kao što sam rekao, ne šta te boli, ko te boli. To što te boli, boli te, vidiš ti to, ali ko te boli? Koja situacija te boli? Koja osoba te boli? I onda ne krivi tu osobu, ne idi izderi se na tu osobu, ne idi saspi svima u lice šta misliš o njima. Ne, idi i prosipaj žuč po ulici i budi bahat. Ne, ma nađi i postoje alati. Na mojoj radionici Promenite misli, izlečite život, video si ko. Tamo ima toliko alata koji ti pomažu, jer ljudi ne znaju ni kako se oprašta, ni kako se oslobađa od potisnutih emocija. I zato sam srećan što imam program i što postoji takav program na ovim prostorima, gde jednostavno učiš i prolaziš kroz neke procese koji su, ono, nisu ništa strašni, nisu ništa kao, nego su vrlo jednostavne tehnike koje pokrenu mnogo toga, ali to kako se ti osjećaš kad to prođe, e pa to je ono što vredi. Koliko im, samo na toj jednoj radionici postoji minimum 3 vežbe vrlo konkretne za opraštanje. Mi sad kroz podcast mi možemo pričamo o opraštanju, ali iskustvo je ono što pravi najveću razliku. Ali je mnogo važno da ljudi razumeju, da prepoznaju sad ovo što pričamo, a to je ukoliko te nešto pritiska, razmišljaj odakle to dolazi. Ko ti je preneo tu ideju, to uverenje? Ko te je gurao? Ko te je ranio? Toga ima u životu. Svakoga od nas. Pa hajde da pomognemo sebi na putu svog isceljenja tako što ćemo da opraštamo, tako što ćemo da puštamo i tako što ćemo da uprostimo, tako što ćemo da konačno kažemo ja ovo radim zbog sebe,
zbog svog boljitka. Ja ovo radim zbog svoje dece. Jer ja želim da budem roditelj koji je dobro, a ne roditelj koji je u bolu. Roditelj koji je u patnji. Ja želim da kad odem na svoje radno mesto, ja želim da se ljudi obraduju što me vide, a ne da im padne mrak na oči jer ulazi mrak u prostoriju. A to, kako to možemo? Pa zato što možda se mi tako ponašamo, a možda imamo u svom okruženju takve ljude. I možete lako da, ono ko gleda ovo, može da prepozna, aha, pa da, to su ti ljudi. I onda kažemo, pa to su energetske pijavice, to su ljudi koji su mračni, ne volim. Znači, to su ljudi koji su u bolu. I ne možemo da ih krivimo što ne znaju da postoji izlaz. A da bismo nekom pomogli da dođe do izlaza, potrebno je da mi nađemo izlaz. I da onda postanemo primer. Da to svetlo koje unesemo u svoj život bude svetlo koje će biti mogućnost za nekog drugog da, aha, kroz taj otvor nekako, ajde i ja da krenem tim putem. I to je, mislim da je to onako jedino i najispravnije rešenje. Sad sve vreme dok pričate, i pogotovo ovaj deo gde nam se, kada ste dali primer za ranu i kako se stavljaju flasteri, mislim kada idemo kroz život i sada meni je nekako lako da tako kažem, s obzirom da sam bio na mnogim radionicama i da se, eto, prosto od 2014. pa onda i 15. Potpuno menja i moja perspektiva uopšte prilaska kako o opraštanju, tako i ljutnji i emociji prvenstveno sebi, ali do tada sam razvio neke mehanizme koji čak nisam ni bio ni svestan. I onda sam imao utisak, e, pa ovo se meni konstantno dešava. Ja nailazim baš na ovakve ljude, ne shvatajući da ja zapravo stvaram taj odnos. Da to nisu samo ti ljudi, jer, ne znam, ono, ja uvek dam taj primer kako sa profesorima sam uvek imao super odnos, a neki ljudi nisu imali, neki studenti nisu imali. Sada to nije, znači, taj profesor je problem. Problem je pristupa, problem je tog mehanizma i mog prilaza. I ovaj, kada se radi o opraštanju, spomenuli ste da ne želimo da nešto odobrimo, međutim, tu se onda javlja i ona druga stvar, a to je da imamo potrebu da opravdavamo što nekako i sad iz ove perspektive mi deluje kao da blokira opraštanje, jer zapravo ti kriviš i dalje, jer konstantno, pa jeste, ali to je, moj otac je bio, ne znam, vojno lice. Znači, uperili smo prstom i rekli smo, eto, i dalje je on problem, i dalje to postoji, i dalje me to muči. Kako da znamo da smo zaista oprostili neku situaciju? Vrlo jednostavno. Tako što naš život funkcioniše. Nema daljeg, mislim. Kad kažete funkcioniše... Dobro funkcioniše. Na to mislim. Dakle, to sam čuo negde kod Louise Hay. Stvarno, fantastična stvar. Znaš, kad stvari ne idu u našem životu, kad je muka, kad je teško, nekad pričamo o teškoćama koje možemo da radimo na tome da ih savladamo, ok, sastavni su deo nekog puta, to je normalno, ali kad ide s mukom, kad ne mogu nešto, kad mi nikako ne ide, kad ono plašim se odnosa sa ljude, plašim se da uđem u odnose, plašim se da verujem ljudima, plašim se kad treba da idem na razgovor za posao, plašim se da ću, da plašim se da će da me ostave, plašim se, ne znam šta će sve da mi se dogodi. To je ozbiljan signal da neke stvari ne funkcionišu u našem životu, da prosto neke stvari nisu postavljene na zdrave osnove. A zdrava osnova našeg života je da mi uđemo u mir sa sobom. Da mi uđemo u mir i prihvatanje. A gde god postoji nemir, znači da se držimo nekih stvari koje nam ne služe. Da se i dalje motamo u nekim idejama koje su potpuno blokirajuće. To je, na primjer, kada dođe neko na radionicu, znaš ono, kada dođu na radionicu, pa dođu u paru, kada dođu zajedno. Znaš da uvek kažem da ne rade, naročito te vežbe koje su, da ne rade zajedno. Zašto? Pa zato što kada dođeš s nekim s kim se dobro poznaješ, ti si s tom osobom navikao da pričaš istu priču. I mnogo je bolje da se otvoriš ka nekim drugim pričama, ka nekim drugim perspektivama, da vidiš nešto iz nekog novog ugla. I to je u stvari ključ. Zašto sam ja zato da ljudi prolaze kroz neke sisteme? Lepo je kada ljudi odu na neki inspirativni seminar.
gde će da se priča o lepim stvarima, gde će da bude nešto motivišuće, gde će da čuju primere drugih ljudi koji su u nečemu uspeli. Ali to je kao da uzmeš knjigu i čitaš knjigu, biografiju nekog velikog čoveka, koje je stvarno inspirativno. Ali ukoliko ti ne prođeš kroz proces koji tebi na licu mesta ne pruži drugačiju perspektivu, ne donese neko olakšanje, ne donese nešto drugačije od onoga s čim si došao, nego samo si u tom zanosu, vrlo brzo, par dana posle toga, taj zanos prođe i ti ostaneš opet sam sa sobom. I onda se sećaš tog predavača koji je tako divan i tako uspešan i tako mu sve ide, i ti onda shvataš da si ti propast, da ti jednostavno failuješ, da ti ne možeš, jer nemaš nešto što ta osoba ima. Verovatno. Mislim, jer čim njoj uspeva, a tebi ne uspeva, i čim ovoj tamo ženi koja je iznela svoj primer je uspelo, a tebi nije, pa to je frustrirajuće. Zato sve što radim, svaki događaj koji pravim, sad i ove online treninge koje sam napravio kao u toj varijanti, i sam znaš jer si bio tu kad sam ih pravio, znaš da su sve procesi, da je sve nešto što neće da bude inspiracija. Ja radim motivacione treninge i ljudi misle da ću ja da dođem, pa nekad skačem na motivacionom treningu ili kao radimo, ali to je neki segment u kom nešto radimo da podignemo nivo energije u telu, ali to nema veze sa treningom samim motivacionim. Ja učim ljude da prođu kroz određeni sistem, da urade vežbe, da zapišu, da promene i da kada prođu kroz čitav taj sistem zaista osete razliku. A da ne bude samo, jo što je ovo bilo lepo, baš je bilo lepo slušati ovog čoveka. Baš je bilo, u što ima, tako dobro, mislim, tako je on dobro uredio svoj život. Ne. Ne, moj zadatak kao predavača je da odem korak dalje od toga da inspirišem. Moj zadatak je da ti pružim sistem koji će za tebe da bude sistem koji radi. To je ona priča sa samog početka, sećaš se kad sam rekao, znaš ono kao krenem, okej mi je, pa mi onda opet mi bude loše, pa onda se desi nešto lepo, pa je meni lepo. Pa onda opet bude loše. Pa onda čujem nešto, me neko pohvalio, pa se odmah divno osjećam, a onda me neko kritikuje, onda ja opet padnem u bunar. Pa ne, pa mora da postoji... I onda sam se pitao, to je za mene bila ključna promjena, mora da postoji neko znanje, nešto što ja ne znam i dalje. Jer neki ljudi očigledno znaju nešto što ja ne znam i ponašaju se na način koji vodi ka nečemu što je bolje. Voleo bih da saznam šta je to. I upravo ta potreba da saznam je dovela do raznih informacija koje su mene vodile nekim putem. I isto tako, znači, danas kada kreiram bilo šta, i zato, na primjer, kreiranje programa, znaš koliko traju ti procesi i koliko iznosim iz svog sećanja rad sa ljudima, što individualno, ove primere, one, znam šta su blokade, koliko je, na primjer, kada je nastajao trening Total Motivation, koliko je u stvari tu, iako ima i emocija i svega, koliko je u stvari tu bio program koji je izlazio bukvalno iz rada sa ljudima iz sveta biznisa, koji su njihovi problemi. Jer to je čovek i dalje, on nije samo čovek koji radi na poslu, on je čovek i kad ode kući. Pa kako da izbalansiramo taj život? E, upravo to. Trudim se i radim uvek na tome da ne bude samo inspirativna priča, nego da budu konkretni alati, da budu konkretni sistemi, da bude sistem korak po korak. Da ti kad završiš taj program, da ti znaš da se unutar tebe nešto transformisalo, a ne nadahnuci. Zato kada neko kaže, kad me pozove pa me potpiše, možemo vas potpišemo kao motivacioni govornik? Ne. Zašto motivacioni govornik, to je lepo, super zanimanje, a motivacioni govornik je čovjek koji govori i koji svojim govorom ono inspiriše bilo koja da je tema u pitanju. Zato ja volim sebe i da gledam ono, na sebe kao na edukatora. Zato što ti dajem sisteme, zato što te učim. I opraštanje je sistem. Sistem koji moraš da slediš, imaš protokol, imaš korake. Prvo uradiš ovu vežbu. Pa da bi uopšte došao do opraštanja, ti moraš pre toga da ceo dan radiš, prvi dan radionice da radiš i ovo. Pa od uverenja preko unutrašnjeg deteta ili već ne znam ni ja šta sve ima od... Pa kako se otkriva šta je tvoja blokada, pa kako da izađeš iz kutije, kako se nalaziš u svojoj životnoj kutiji, kako... Mislim... Znaš, ono, da sad ne pominjemo sve te elemente, ali hoću da kažem,
imao si i ti sam priliku da se uveriš koliko u stvari kada se sistem prođe, onda je to suštinska razlika. To je suštinska razlika. A kada ti samo posmatraš, gledaš, slušaš, pomalo primenjuješ, dobro je. Mislim, vidi, bolje je nego da si u minusu i da kažeš da je život glupost i da nema smisla. Ovo je korak, sigurno korak više. Ali najviši korak je korak kada ti ideš kroz jasno postavljene sisteme koji tebi, ta struktura u stvari tebi daje i jednu slobodu, jednu sigurnost da znaš da si na pravom putu. I da ćeš kada prođeš kroz to sigurno izaći kao osoba koja se mnogo bolje osjeća, prvo sama sa sobom. Jer mi ne možemo ni da očekujemo da sa drugima imamo dobar odnos ako je odnos sa sobom nekvalitetan. I čitava priča se zasniva na tome. I svaki program koji otvaram, to su neke lekcije, kao na primjer u programu Total Motivation, prva lekcija je ko si ti. A u programu Budi iznad proseka je definiši sebe. Različiti pristupi, sećaš se Business Factory, tu je opet kao tvoja moć, ko si ti. Mi ako se time ne pozabavimo, ko si ti u suštini, mi dolazimo u problem. Zato kažem ono, znači kao razni treninzi raznih veština, super su. Ali ako se oni ne osvrnu i ne baziraju na tome ko je ta osoba kojoj se taj trening nudi, ko je ona, ko je ta osoba, kakav život ima, kakvu životnu priču ima, kakvu istoriju, koju ranu ima. Naravno, nećemo mi, postoje način kako da se dopre i do toga, a da se osoba, znaš ono, da nema eksponiranje koje joj nije potrebno, koje će da bude neprijatno. Ali sama ona sa sobom, da se unutar sebe raščlani, istransformiše, postavi stvari. Jer sve je, mi ne treba kad radimo na sebi, ljudi uvek imaju utisak da treba da postanu nešto drugo. Ne, sve je u tebi. Samo što nije, ako bismo, znaš, onako kao plastično objasnili, samo nije sve na pravom mestu. Kao i kad kažete da će biti jasan znak da život funkcioniše, to ne znači da sve u životu ti ide, nego da ti funkcionišeš tako da umeš da rešavaš tako na pravi način. Bravo. To je nešto što sam ja naučio od vas i to je nešto što sada, mislim da je sve teže napraviti razliku između biznisa i biznis života i ličnog života. Evo, to je jasan znak, znam koliko je u poslednjih godina baš kod vas zastupljeno da se radi sa korporacijom, jer to primećuju i firme, da više nije samo pitanje produktivnosti, već i ličnog osjećaja, već i porodice i svih tih značajnih oblasti. Međutim, ono što sam, kažem, ja naučio, eto, kroz prosto rad i kod vas i sa vama, jeste da neće sve u životu biti cveće i proleće, da je to samo ta neka inspirativna i lepa priča koja izgleda, ali kada ti funkcionišeš, kada ti znaš kako funkcionišeš, kada ti znaš kako da rešavaš, kada ti mehanizmi nisu sami od sebe napravljeni, već su tu postavljeni da tako funkcionišu, onda izgleda kao da život funkcioniše. Ali ono što je, barem eto, još uvek je kod nas, sad mi smo živjeli godinu dana u Americi, pa kada se pomene rad na sebi, to je u Americi stvar nekog prestiža, ali i sve veće normalnosti, nešto što je okej. Kao ako polomiš ruku, otići ćeš kod doktora koji će te pregledati, pa će to onda biti, ne znam, sada gips, pa neka, možda ako treba operacija ili tako nešto. Međutim, sa opraštanjem, sa emocijama, mi ne idemo nigde. Mi se trudimo, to ćemo ili da potisnemo ili to rešavamo na neke pogrešne načine, pa su to ljutnja, ogorčenost, pričat ćemo, ali kada se, sad se spominjali i radionice i rad sa ljudima, kada se to postavi stvarno taj sistem, sad ja pričam kao neko ko je nakon velike prekretnice u životu došao na radionicu gde se meni potpuno otvorila potpuno jedna drugačija priča, to je stvar izbora, kako ću se ja sada osjećati, i to nije bio kraj. I onda, zašto, mislim, sad ste spominjali neke vežbe, ali nije bilo konkretno naziva vežbe ili pokazivanja vežbe, jer jedna vežba bez ostalih 20 neće dati rezultate. Može da zagolica, može da izgleda, ovo je super, oprostiti, ali
sa druge strane postoje elementi koji moraju da se pređu. I to sad pričam i kao neko ko je bio na radionici i neko ko je bio asistent na radionici. Jer znam šta se dešava kada prvog dana dođu ljudi, a ne znaju se, i kada odu drugi dan kao jedna velika porodica. I ovaj, mislim da je stvarno važno staviti akcenat, zato sam i hteo da pričam o praštanju, jer se doživljava kao nešto što je pa to će, eto, neću zaboraviti, ili prosto imamo te floskule. Međutim, potrebno je da se radi na tome, ali zaista da se radi na tome. Da. Pa znaš šta, tako si to sve vrlo lepo objasnio i zaista jeste tako. Mi možemo upravo to, da može nešto da nas zagolica, da nam bude interesantno, i neki to bude taj prvi korak. Dovoljno je da bar shvatimo da postoji ipak nešto izvan onoga što mi mislimo. To je stvarno važan taj početni korak. A onda posle toga, mislim da sve više, kao što si rekao, eto, u svetu je to normalno. U svetu je to normalno da je zaista... Ovde i dalje mi smo prosto takvi kao narod, nekako volimo da pravimo od toga više humor nego zaista da to ima smisla. I onda kao... Šta life coach, meni treba life coach, šta će on mene, ono, kao on će mene da uči kako ja, ili ne znam. Bio sam skoro u nekoj emisiji kada je žena vrlo, vrlo se ružno nekako, ono, naš, kao izrazila o tome, i ja to razumem. Dakle, prosto razumeš, zato što jednostavno toliko ljudi nisu suštinski zašli u tu priču, jer su bombardovani upravo tim neznanjem i floskulama. Ljudi koji su nečim inspirisani samo eto tako daju neku floskulu, ubace neku rečenicu, ali suštinski, dok osoba sama ne prođe kroz neki proces, dok s nekim ne porazgovara, dok ne vidi da coaching nije nešto što je... Kao, znaš šta, pa nemam ja sad, pa šta to sad, kao da nemam prijatelje, pa sad moram da plaćam nekog da me koučuje. Čoveče, to nije pitanje da li ti imaš prijatelje ili nemaš prijatelje. Kao što sam rekao, ti se sa ljudima iz svog okruženja vrtiš u istim pričama i vi istu priču prepričavate. I kada se dešava loša stvar, opet imate, ta osoba ima svoja uverenja, ova osoba ima neka. A kad odeš da razgovaraš s nekim koji je zaista posvećen tome, koji je edukovan ozbiljno u tim oblastima, ko nije neko ko je to voli da priča s ljudima, nego je stvarno prošao kroz ozbiljne treninge, znaš, ti sam znaš, bio si koliko godina, znači ja svake godine idem bar na dve edukacije koje su vrhunske, svetske, u tim oblastima. Prosto ja kao predavač ne mogu da stanem, ja ne mogu da se zaustavim, sve sam naučio i... ali znači, kada birate ljude s kojima ćete da radite, birajte ljude koji zaista znaju to i koji su tome posvećeni, jer kako ćete prepoznati da li je neko dobar u tome? Tako što vam se on neće savjetovati. Ona neće reći, nemoj to da radiš, ili uradi to. On će prvo da te dobro čuje, drugo, na osnovu onoga što ti pričaš, da ti postavlja jako kvalitetna pitanja. Pitanja koja otvaraju perspektivu, a ne pitanja koja zatvaraju i kažu, tako je, to je to. Sve mi je jasno, znam tačno koji je tvoj problem. Tačno vidim o čemu je, slušaj. Znači, tvoj zadatak je sad, ti idi tamo i reci im to. Ne. Dobar coach će da ti pomogne da vidiš ne jedno rešenje, nego šest rešenja. I da ti izabereš ono s kojim si najviše u skladu. A kako si u skladu? Pa tako što znaš ko si. Tako što si malo prošao kroz to i video šta je to što ti je okej, šta ti nije okej. Prvo to. Šta ti je okej, šta ti nije okej. A mi sebi ne dozvoljavamo da kad nam nije okej, da kažemo nije mi okej. Nego pristajemo, moramo. I živimo u moranju. A šta znači kad živiš u moranju? Pa znači da živiš u potiskivanju onoga ko ti stvarno jesi i živiš u neopraštanju. Jer ti kad moraš da uradiš nešto za nekog drugog, ti toj osobi zameraš, ti si ljut na tu osobu. Ti od te osobe imaš očekivanja. Ti želiš sutra kad tebi bude trebala pomoć da ona bezuslovno na to pristane. I kad ne pristane, ti onda kažeš, ja kad treba, pa tako mi i treba kad sam lud. Kad sam za svakog dobara, za sebe sam najgori, i tako. I onda se opet vrtiš u tom nekom krugu. Ali ako ti uz razgovor s nekim stvarno dođeš do toga i pomogne ti ta osoba
da stvarno sagledaš sebe iz neke nove perspektive, da se podsjetiš toga ko si. Ne da te nauči glumi, budi ovo ili ono. Ne, budi to što jesi. Znaš, evo primer, na primer, kad radim s ljudima te prezentacijske veštine, javne nastupe. Znaš, oni dođu, na primjer, i bili su u nekim drugim sistemu, neko ih je učio, i ti vidiš da su oni prošli mnogo, ali i dalje se ne osjećaju dobro. Ne osjećaju se, zašto? Zato što su naučeni kojim tonom treba da se priča, kako da stane, gde da pogleda, kako... I šta se opet desilo? Opet su ih ukalupili u nešto što nisu oni. Kad učiš javni nastup i kad ti je potrebno da ovladaš prezentacijskim veštinama, i to mora da bude u skladu sa tobom. I to mora da bude u skladu sa tobom. Koliko ćeš glasan da budeš, koliko ćeš tih da budeš, da li ćeš da digneš ruku ili nećeš da digneš ruku, to ne može niko da te nauči. Mislim, može, uče ljudi to i mislim, i to vidi, ima to negde uspeh neki postigne, ali da li je suština da svi liče, znači svi su bili na tom treningu i svi isto imaju, i onda oni imaju i taj rečnik, znaš, ono, koriste te izraze, uradio si ovo ili ono. Ne, ma nije suština da ja pratim šta si ti uradio pa da tumačim, aha, on je, to znači da je, ma ne, suština je da izađeš i da to što imaš kao svoje znanje možeš da prezentuješ u skladu sa sobom. A ne da neprestano samo razmišljamo kako da zadivim druge. Moje pitanje nije kako da zadivim. Moje pitanje je kako da oduševim sadržajem koji nudim. Kako da te oduševim. A ne kako da te zadivim i da ti kažem, jao, kako on to dobro radi. Ne. Nego moje je uvek pitanje kako da da budeš oduševljen onim što si dobio, ti, a ne onim kakav sam ja. Ja sam takav kakav jesam. Nekom se dopadam, neko kaže, ma šta ovaj priča čoveku? Ti sam znaš, ima oni koji kaže, pa šta sad ovaj glumac, on će da me uči kao u biznisu, ili kako on će mene da uči, a ovi iz, znaš, on će kaže, pa šta se mora da glumi? Sigurno glumi nešto. Znaš, mislim, ne možeš ti svetu da udovoljiš, ne možeš ti, ali ako ti ne nađeš svoj glas, ako ne nađeš svoj pokret, ako ne nađeš svoju snagu, svoju moć, džabe ti sve znanje i sve škole koje si završio, džabe ti što si stručnjak za, ne znam, ono, najveći u molekularnoj biologiji, ako ne umeš to da prezentuješ, tako da ljudi kad te čuju da kažu, pa ovo je, vidi. Možda su isto to čuli od nekog drugog ko nije imao nikakav pristup, bio je nesiguran, pa to znanje koje je dao nije, znaš. Ali nekada, kad je to tvoje, kad je to živo u tebi i kad se ti oslobodiš kroz trening javnog nastupa, mislim da to što je živo u tebi i tako autentično, da tako i funkcioniše, pa to je najbolje. I onda kažu, kako je taj harizmatičan. Pa ne, taj je samo svoj. On nije harizmu naučio. On nije se time, kako kažem sad, kako da podignem nivo svoje harizmatičnosti. Mislim, možeš, podižeš nivo svoje harizmatičnosti tako što se približavaš sebi, otkrivaš sebe, učiš o sebi i daješ dozvolu sebi da budeš to što jesi. I sve ono što ne funkcioniše, što nije dobro, sve one stvari na koje nisi baš najponosniji u svom ponašanju, menjaš. I to je to. Menjaš u smislu ono, unapređuješ da bude bolje, da bude kvalitetnije. Da ti budeš kompletno, ono, ne samo dovoljan, nego onako zadovoljan osobom kakva postaješ i kad ono sebe zapitaš, čovječe, da li bih voleo da, ne znam, sutra moja deca, da li bi voleo da je ovo primer? I da budeš 100%, pa da, voleo bih. Mislim... No, ovo je jedno od onih pitanja koje treba postaviti zapravo svakog dana, kao jedan podsjetnik. Svidala mi se ideja za, pogotovo za javni nastup, jer kad sam ja razmišljao kako ću da, sećate se čak i prvu epizodu kad smo snimali, pa sam ja krenuo nešto i vi ste me zaustavili kao, šta radiš ti sada? Da, da. I mislim, to je za mene bilo kao, jo, pa sećam se počelo da mi radi srce, pa, a vi ste mi rekli, ajde, pričamo, kao, znamo se... 100 godina, šta radiš sada? Kao, priči sa mnom,
I to je recimo isto bila jedna od prekretnica gde sam ja morao lično da se oslobodim potrebe da držim format, a opet da držim format. Mm-hmm. I tako je. Toga onako treba biti svestan, ali upravo to, da li ću da podignem ruku, da li ću da pitam zar ne, to je da, neki primer, to ovaj, koliko može da bude korisno, ako se samo opteretimo tome, ostaje šuplja priča, u smislu da smo se više bavili izgledom, tako odnosno je sadržajem. Tako je. Ovaj, međutim, ajde, opet sad ja pričam iz neke moje perspektive, gledajući vas toliko godina, ovaj, upijajući na tim predavanjima i sve, ajde da kažem, ne mogu da budem subjektivan, mm-hmm, zato što sam upijao. Ne mogu da budem objektivan. Objektivan, da, zato što sam upijao i zato što mi je, znam šta sam radio tada. I danas mi je lako da prenesem jer se osjećam sigurno, jer znam koliko je vama puta pošlo za rukom kada ste predavali, pa setite nekog primjera koji nije bio planiran, mm-hmm, pa taj primjer zapravo ostane najupamćeniji. Da. Ali treba imati slobodu iskazati sebe. Mm-hmm. Treba imati slobodu ne samo doći u dodir sa sobom, o čemu ste sada pričali, već i ostati u kontaktu sa sobom. Čak i onda kada nije logično. Čak, mm-hmm, i onda kada nauka, lupam sada, ili trener kaže podigni ruku ili povisi ton, ako treba da ostane tih ton, treba ispratiti, mm-hmm, to. Mislim da je to onako, mm-hmm, izazov, jer danas su svi, eto, i treneri, mislim, čak i life coaching, kad ste sad spomenuli, kod nas ne postoji jasna granica. I ja volim ljudima da kažem, i kada se dotaknemo teme u podcastu ili ovako, koliko puta, kad sam radio u kancelariji pa sam odgovarao na mailove, koliko puta smo odbili ljudi jer prosto nisu za coaching. Međutim, danas na Instagramu upišeš da si life coach, pomoći ću ti da rešiš sve svoje probleme. Da. Ja se ježim od tih ljudi. Da. Meni, to su ljudi koji nikada neće moći da dođu u ovaj podcast jer ja im prvenstveno ne verujem. I tu mora da se napravi jasna granica šta je za coaching, šta je za imao sam skoro i psihoterapeuta i baš smo pričali o svemu tome, jer je jako važno da se ljudima objasni šta očekuju od jednog, šta od drugog, šta od trećeg, kada, zbog čega. I mene ono što zbunjuje jeste kada se psiholozi ili psihijatri, kada su oni ljuti i ogorčeni na coaching, mm-hmm, oni koji treba da pomognu drugima da ne budu ljuti, jer meni to, mm-hmm, onda dođe, pa čekaj, pa na čemu ti radiš, čoveče? Mm-hmm. Na čemu ti radiš ako si dozvolio da te jedna obmana i nedefinicija da te razljuti? Pa kako? Pa kako ja da ti se otvorim? Da, znaš kao, u svakoj profesiji ima svega. Znaš, ti kao u bilo koju profesiju da zađeš ima svega. Ali možda je sada taj life coaching ili već kako se ta oblast sve naziva danas, ovaj, možda je ona prosto došla tako na tu neku crnu listu i postala ozloglašena iz prostog razloga što je ona sve prisutna upravo na tim društvenim mrežama do te mere, jer danas zaista ti kad pogledaš, to je stvarno ekspanzija toga ono ko sve može da ti pomogne. I sigurno tu ima mnogo kvalitetnih ljudi. To sigurno. Znači tu bez daljnjega. Bez daljnjega. I isto tako ima ljudi koji prosto to vide kao mogućnost da se nešto radi i da se nešto zaradi. Znaš, kada pogledam taj svoj put, na ovaj put, te promene suštinske svoje, sam krenuo u trenutku kada sam samo tražio odgovore za sebe. I prve edukacije na koje sam ja odlazio, u koje sam ono investirao i što sam imao i što nisam imao, znaš, to su bile edukacije koje su bile namenjene isključivo meni, da ja nađem rešenje za sebe, da ja nađem odgovor. Ja sam dugo odbijao da uopšte kao radim sa ljudima, jer mi nije to meni nije bio cilj. Ja nisam uopšte, kako bih ti rekao, nisam uopšte razmišljao o tome da će u tom pravcu moj život da ide. Pa sam onda kao krenuo malo da radim radionice, da radim grupne te programe sa ljudima, jer je to u stvari fantastičan rad gde ti ljude vodiš kroz određeni proces koji je vrlo strukturirano postavljen, vrlo si siguran, završio sam te edukacije, to je nešto čemu ja danas obučavam ljude, a to je da budu potpuno sigurni u to da i kada vode ljude kroz vežbe, da je vežba tako napravljena, postavljena, jer to su radili ozbiljni ljudi na tome da se to napravi tako kako treba, da ti provedeš ljude kroz taj proces, da oni imaju pun benefit tog procesa i da na kraju izađu mirni i oslobođeni, a ne u nekom onako nedefinisanom stanju gde im je loše. I zbog toga
zbog toga sam u tom dugo, dugo, kad sam već krenuo da radim radionice, uopšte se nisam odlučivao, iako sam imao već dosta tih i alata i svega za rad, ja uopšte nisam teo da radim individualno s ljudima, da radim taj coaching s ljudima, da uopšte radim jedan na jedan. Uopšte nisam, zato što, iako sam imao ogromno znanje, nekako sam shvatio da raditi jedan na jedan treba još vremena. Treba meni još vremena da razumem, da prođem, da održim još radionica, još, da odgovorim na razne mailove koji su slali, na razna pitanja, da, pa onda da kažem, aha, završio sam sad, idem sad na nivo edukacije, baš da se edukujem kako se radi jedan na jedan, pa onda kad sam to završio, idem na još jednu. Da kao, znaš, ne može, nije to, ju, znaš šta, ovo vidi, ovaj super, ovaj je life coach, mogu bi i ja to da budem. Znaš, kao, koliko košta to? Vidiš ti to, aha, možda naplatiš. Znaš, ako ideš iz toga, prvo neće ni imati klijente. Kako kažem, mislim, možeš ti da reklamiraš, ali nekako šuplja priča vrlo brzo i znaš. A imaš ljude koji se tome posvete, koji tome rade. Ja sada više ne mogu toliko da radim individualno, mnogo sam više okrenut ka grupnim programima, primim s vremena na vreme kad se otvori neko mesto nekog za individualni rad, ali generalno primam u program ljude koji moraju prvo da prođu kroz određenu aplikacioni formular. Dakle, postoji određena pitanja na koje ja želim da mi odgovore, da daju neke odgovore, da nešto, njihova životna polja i neke stvari, da vidim na osnovu tog upitnika da li su to ljudi koji su stvarno posvećeni tome, jer ja ne želim da gubim svoje vreme. Ja ne želim da radim sa svakim ko će da dođe, eto, čisto, znaš što ono, ne znam, eto, volio bi da mi bude bolje u životu. Pa svi bi volili da im bude bolje. Šta konkretno? Na čemu konkretno želiš da radiš? Jer ako postoji stvar na kojoj konkretno želiš da radiš, onda možemo i da radimo. Ako vidim da si u svom poslu neko ko napreduje, ko radi, znači vidim i da imaš posvećenost koja ti ne manjka. E sad ću da te naučim svemu što ti je potrebno. Ali ako ja dolazim, ti dolaziš kod mene da radimo, a ja treba da ja osmislim tvoj život, meni je to, žao, to je stvarno gubljenje vremena i za mene i za tu osobu i to tako ne funkcioniše. Ali ima ljudi koji primaju ljude, prosto rade s njima, eto, i onda ne znaju ni gde idu, ni oni, ni ti ljudi koji ih vode. Ali lepo, druže se, vide se, ćaskaju, postaju čak i prijatelji, privatno, i to je to. Ja ne verujem da takav put treba da bude, ali kažem opet, svako radi onako po svojoj savesti i po tome kako radi ima i rezultate. Ali ne rezultate kod klijenata, nego rezultate u svom životu. To je to. Da li njihov život funkcioniše ili njihov život ne funkcioniše. Mislim, to je sad stvar. Počinjem malo češće da pričam o ovim stvarima, zato što jednostavno, znaš, nekako nije okej da se sve stavlja u isti koš. Nije okej da se sve, znaš, nije okej da budeš u istom košu ako si prošao kroz 20 najkvalitetnijih svetskih treninga u tim oblastima, da se staviš u isti koš i da budeš u istom košu sa nekim ko je pročitao jednu knjigu i rešio da se time bavi. Kažem, opet, nemam ništa protiv, niti treba zabranjivati. Mislim, ne znam ni ko treba da zabrani takve stvari, ali jednostavno to nije isto. I zato je i pre nekih godinu dana me je jedna osoba kontaktirala i tako smo malo razgovarali i pokrenuli smo i nešto što je prva praktično coaching i mentoring asocijacija Srbije i baš iz tog razloga da se jednostavno napravi malo nekog reda u tom svetu. Ivana Kuzmanović, žena koja se već godinama bavi isto tako i coachingom i raznim nekim divnim stvarima, ona me je prvo kontaktirala, tu su bili još neki ljudi i onda je došlo do toga, napravljena je i ta neka skupština gde su mene izglasali da budem predsednik te prve coaching i mentoring asocijacije Srbije, tako da eto radim i na tome da se taj red
u taj sistem dovede i da ljudi koji se ozbiljno bave coachingom da znaju da postoji mesto gde mogu da budu u tom smislu sigurni, zaštićeni, da mogu da uđu i da postanu deo coaching mentoring asocijacije, a ljudi kojima su potrebni coachevi i mentori da znaju da u okviru coaching asocijacije postoje ljudi koji imaju adekvatnu edukaciju, ili godine ili broj sati rada i svega onoga što je neophodno, sada se ne bavimo tim tehničkim stvarima, ali to mi je bila godinama nekako želja, jer meni je prosto od mojih obaveza koje ja imam, nisam se tome godinama nekako posvećivao, uvek je postojala ta neka želja i ti sam znaš, ali evo sada, eto, prosto su se stvorili neki uslovi, ja sam odgovorio na taj poziv, rekao ajde da vidim, i kad sam video da je ideja iza toga tako dobra i kvalitetna, onda sam rekao ok, i onda je bio taj sledeći korak da su me izabrali za predsednika te asocijacije, tako da eto sad je to opet neko novo polje i za mene da svoja znanja iz ove oblasti opet stavljam u neku novu strukturu i da svojim znanjem mogu da pomognem i nekim ljudima koji su završili upravo te edukacije, a ne znaju kako dalje, ne znaju šta dalje, da imaju mogućnosti, da imaju i neke supervizijske sastanke, da imaju mogućnost da porazgovaraju sa ljudima iz asocijacije koji mogu da ih obodre, da ih osnaže, da ukoliko imaju teme s kojima ne znaju kako se rešava, isto tako i da kao asocijacija u perspektivi pružimo mogućnost za dodatne edukacije koje bi bile upravo, jel tako, odobrene od asocijacije, da isto tako organizujemo i ne samo skupove unutar naše zemlje, nego da organizujemo i velike coaching konferencije, da se umrežimo sa sistemima koji funkcionišu u svetu, dakle da to bude i da kao što jeste kao polazište upravo mesto koje će da pruži mogućnost ljudima koji su u coachingu da budu na jednom mestu i da znaju da su tu na pravom mestu i da ljudi kojima je potreban coach isto tako znaju gde mogu da saznaju o putu, edukacijama i svemu onom što su reference upravo tih osoba s kojima mogu potencijalno da rade. I mislim da je to jako važno. Mislim, definitivno je bila potrebna neka vrsta institucije koja će to regulisati, jer bez pravila smo i došli do toga da je ne samo pogrešno preveden ceo taj sistem, već da je pod velikim znakom pitanja i da se već pojavila ogromna odbojnost. Tako je. Kako od stručnjaka koji se bave tom oblašću, tako i od ljudi koji nemaju veze sa tim, ali jednostavno je postala neka stvar šale i prebacivanja, da. a zapravo kada se, mislim, zapravo je samo falila ta jasnoća šta je i za koga je, i zato je meni drago da, mislim, od coacha mislim da ste jedini, sada to ne zato što ste moj mentor, pa ja kao nešto ekskluzivno, ali zaista ja još uvijek nisam upoznao nekog u Srbiji ko se bavi ozbiljno sa ovim i ko se ne bavi ovim da bi zaradio, već je to stvarno karijera koja je već više od 10 godina, tako da kada, mislim, sve to uzmemo u obzir, dolaze mi i psiholozi, i psihijatri, i psihoterapeuti, i nekako ljudi sa kojima sam barem ja došao u kontakt, svi se slažemo da je potrebno da postoji jasnoća gde, kada i kod koga ideš, zbog čega, i da je ta opasnost od, ne znam, life coacha koji su eto pročitali jednu knjigu ili su završili, ne znam, neki online kurs od, ne znam, ili sa druge strane psihoterapeuta koji su isto tako uradili i skrenuli nekom prečicom, da tako kažem, da je, mislim, prosto je opasno kome dajemo svoje zdravlje i svoj život u ruke, po znacima navoda. Zato je bitno da napravimo upravo to neko istraživanje i da se pre nego što se odlučimo za rad sa nekim, da dobro preispitamo ko je on, šta očekujemo od njega, prvenstveno šta očekujemo od sebe. Ovo je baš dobro što smo sad pričali. Pa jeste, znaš, i ovaj suštinski na kraju ipak, kao što sam ti rekao, znaš, svaka oblast ima i ovoga i onoga i mislim, znaš, niko više danas ništa ne može da ti garantuje, ali čovek treba da bude stvarno to, ako negde počne da razmišlja o sebi, čovek treba da bude otvoren, spreman, ali isto tako da razmišlja svojom glavom, mislim, zaista, pa vidiš
vidiš šta je. Drugo, mislim, vidi, da ti kažem, ako ti prija, pričaš s nekim, možda i nije toliko edukovan, ali možda, nešto ono kao da li će da ti napravi štetu ili neće, to je stvarno sve pitanje. Ja nešto nisam siguran da može baš da ti neko baš upropasti život tako što će razgovarati, jer bi onda nam svaki potencijalni prijatelj koji je u malo lošem stanju bio neko ko nam je uništio život. Ali opet kažem, nije isključeno. Mislim, sve su opcije otvorene. Sve su opcije otvorene, ali ovde je veće pitanje zaista za ljude koji žele time da se bave, da zaista samo preispitaju svoje motive. Iako ti je motiv novac, onda to nije posao kojim treba da se baviš. Zaista, to ne sme da bude. Ne sme, zato što ako ti je motiv novac, onda ćeš da primaš svakog klijenta i za svakog ćeš misliti da treba da ga primiš, da radiš sa njim. Znači, samo će da ti bude to motivacija i onda ćeš prosto krenuti i u nešto gde nećeš biti potpuno predat radu sa svojim klijentom, nećeš biti potpuno posvećen tome, nego ćeš samo razmišljati o tome kako da ti ponovo dođe na novu sesiju, na novu sesiju. Kod mene postoji ograničenje, ba ne možda dolaziš kod mene stalno. Pa nešto se ja sad s tobom razvlačim 50 puta da se viđemo. Dođeš na 4 sesije, eventualno još 4 i to je to, 4 susreta. Dovoljno. Pa nema šta, pa i onda možemo se vidimo nekad kad ti je potrebno, ali smo prošli kroz nešto i to je sasvim dovoljno. Ja ne želim uopšte da dođe do toga da ti ne možeš bez mene da živiš i da radiš, da ti zavisiš od mene, pa to nije dobro. To nije dobro. Ja mislim da je kvalitet rada sa coachem taj da te osposobi da sam možeš sebe da vodiš. Okej je da imaš nekog s kim možeš da porazgovaraš kada dođe neki trenutak, ali da ti neprestano moraš da nastaviš tim istim tempom, pričamo o coachingu, ne pričamo o terapiji. Terapija je nešto drugo. Terapija je nešto što je kontinuitet, što je potrebno iz drugih razloga. Ali coaching je rad sa ljudima koji su ono okej, koji samo žele da unaprede neka životna polja, žele da vrate neki smisao, žele da ostvare neke rezultate, žele da imaju kvalitetniju vezu, žele da... Znači, to su neke stvari, ali... Kada se osposobe, a mislim da kroz par, meni je najveći problem upravo bio to i zato, na primjer, sam mnogo srećan kada sam te edukacije završavao po svetu, što sam naučio kako postaviti taj okvir, da ljudi shvate da to nije više mesečni rad, više godišnji rad. Moj zadatak je da te osposobim da ti pokreneš svoje potencijale, da umeš da prepoznaješ, da umeš da... Ja isto tako, ja imam nekog s kim ja porazgovaram kada ja zapadnem u neku svoju situaciju. To se desi jednom u mesec, dva, tri, nije važno, ali znači radim i dalje, ali neprestano idem i na razne edukacije koje opet u okviru toga imaju coaching sisteme, ali dakle porazgovaram s nekim kada mi je potrebna jasnoća. Ništa drugo, samo jasnoća. Ti i ja sad kad porazgovaramo, šta se desi? U 10 minuta, kada imaš neku situaciju, je li tako, u 10 minuta se to reši, nema tu sad više, ali smo radili neko vreme, prolazio si ovo, ono, bio si tu. Tvoja priča nije ista i standardna kao kod mnogih, zato što si bio tu i bio si prisutan, ali suštinski, kada se radi, ako bismo pričali o tome koliko je tu potrebno, zaista nije suština u tome da ti sad ne možeš i kao, znaš, a ja kao coach ne dam te da te pustim, samo se ti drži mene i ja ću biti taj koji je zaslužan za tvoj uspeh. Ja ne želim da budem zaslužan ni za čiji uspeh. Što kaže ovaj, ako me se sete. Ako neko kaže, ej, Siniša mi je pomogao, super, ali ja sam ti pomogao, čovječe, da dođeš do sebe. Ja nisam taj koji je, kako bih rekao, kao bez mene ti ne bi uspeo. Ne želim da se kao kitim time. Nije mi to nešto što je kao presudno za, jer ne, to ne sme ni da bude. To ne sme da bude, jer coach je neko ko je tu s tobom da te čuje, da porazgovara i ko nije tu da radi ništa više od onoga da ti postavi kvalitetna pitanja i da ti jasnoću neku pruži. To je to. I mislim da je negde to... I ako za mene, ako klijent dobije tu jasnoću, ja sam stvarno najsrećniji.
I kad mi se posle javi, ej, desilo se to, uspeo sam, uradio, super, fenomenalno, fenomenalno. Fenomenalno. I drago mi je da mogu da budem podrška i drago mi je da mogu da svedočim tome. I kažem ono kao, ok, lepo je, lepo mi je kad čujem, lepo mi je kada neko kaže, e, pohvalio mi se taj da je s tobom radio, kao baš super, lepo je. Ali kažem, nije, meni nije presudno da od toga zavisi moj dalji rad i da li, znači to je isto meni barem. Opet pričam, sve zavisi od toga kako ti sagledavaš stvari i kako ti funkcioniš. I kako si zapravo ti usklađen sam sa sobom. Tako je. Što se svodi. Imam još nekoliko pitanja vezano za opraštanje, malo smo sad otišli u ovom pravcu, ali ovaj... Nemoj mnogo pitanja, Ivane. Još samo sedam. Ovaj, kada opraštamo, uglavnom se stavlja fokus na to šta nam je neko učinio. Međutim, nekada se trauma javlja, odnosno nekada treba da oprostimo neke stvari koje ljudi nisu učinili. Kako napraviti u smislu tu razliku da, opet sad mi se vraća u pitanju, pa kao ja hoću da dam odgovor, opet to, taj dodir sa sobom i sklad sa sobom, ali eto, treba samo obratiti pažnju na tu drugu stranu, kada smo ljuti zbog nečega što neko nije učinio. Pa, ali isti je put. Ljut sam zato što si nešto učinio ili sam ljut zato što nešto nisi učinio. U svakom slučaju sam ljut i zameram ti i teško mi je da se s tim nosim i ne mogu to da ti oprostim i ne mogu to da ti zaboravim i vidjet ćeš kad ti budeš u ono mojoj situaciji pa kad ti bude bilo, znaš, ne, isto, neko nije učinio zato što je opet taj neko možda shvatio da mu je u tom trenutku nešto drugo prioritet. I poštovanje tih granica koje drugi postavljaju je isto važno. Učim da postavljam svoje granice da bi mogao da imam više poštovanja i razumevanja za tuđe granice. Ja ne znam zašto nekad nešto neko nije uradio za mene. Ne znam. Ali verovatno ima svoj razlog. A ja onda na to gledam iz potpuno druge perspektive. Sigurno me je to od nečega sačuvalo. Sigurno, ali zaista. Znaš kad ti se neke stvari ne dese? Pa mora da postoji dobar razlog. Mora da postoji dobar razlog. mislim, sada smejemo, moram da kažem zašto. Eto, od 2014. sam tu bio i jako iritantno kada svaka ćelija vašeg bića želi da se iznervira, a onda Siniša kaže, ej, ali vidjet ćemo sigurno uskoro zašto je ovo dobro, sad ćemo da rešimo ovo na drugačiji način, a ja ono znam svi moji mehanizmi onako kao u onom starom autu da. Tresu jer želim i zapravo se na kraju ispostavi da da je imao neki razlog i sada sam to počeo da primećujem kada zakazujem razgovore i često dođe do nekog odlaganja, aha, neko se razboli ili tako nešto, ja uvijek preko telefona, on pošto se izvinjava i to, ja kažem, ej, nema problema, ono sigurno ima neki razlog i znam da ćemo da pričamo u pravom trenutku. I onda sam pomislio, to je baš pre neki dan bilo, pomislio sam, čekaj, da li oni misle da ja sad ovo njima kažem čisto da bih rekao? Kao floskulu, da. Bukvalno, jer ja zaista verujem u to. Tako je. Kao 100% ćemo da pričamo sigurno, u pravom trenutku. Sigurno. Velika tema za opraštanje, uvek posmatramo, eto, ja neću da oprostim ili ja hoću da oprostim, kako pitati za oprost? Kako tražiti da nam neko oprosti kada smo nešto uradili? Kako tražiti? Molim te, oprosti me. Izvini. Prosto nisam razmišljao, osjećao sam se tako i tako. Ne, oprosti mi, mislim, vidi, molim te da mi oprostiš, iako, mislim, suštinski ipak je malo i do tebe. Da, ne, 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 ne. Znači, ako želiš i tražiš od nekog da ti oprosti, ako imaš potrebu da ti neko oprosti, ako imaš potrebu da neko shvati da si zaista... Ali opraštanje je suštinski jedan vrlo intiman čin. To je čin ono, odnosa sa samim sobom, ali isto tako je potpuno divno ako imaš taj kapacitet i tu snagu da zaista kažeš izvini, mnogo mi je žao, molim te oprosti mi ako možeš. Međutim, tu je nešto drugo mnogo važnije, a to je kad ideš u taj proces, budi spreman i da dobiješ negativan odgovor. Da li možeš to da oprostiš? Mislim, vidi.
Znaš, postavio si pitanje koje otvara nova pitanja. Pa, zato što je važno, ok, sada smo, kada je opraštanje, pokušavam da izbegnem te floskule, pokušavam da dođem do te neke suštine koja nam je svima potrebna i da se malo dublje zakopa u smislu da šta je nama onda potrebno u odnosima, a svi smo u nekoj vrsti odnosa, da li na poslu sa kolegama, da li kao studenti, da li u porodici, ali... Znamo da smo odreagovali, nije trebalo. Znamo da smo negde nešto čačnuli što nije bilo u redu. Ali pretpostavljamo, eto, rekli ste i na samom početku, slobodniji smo kada smo bliži, pa ćemo u porodici lakše da eksplodiramo nego negde u javnosti, imat ćemo više kontrole ili manje, ali kao, kako stvarno tražiti oprost, jer znamo da nam je to potrebno. Negde u dubini duše znamo ne, da je to... Ne, znaš šta ti kažem, ali ne smeš da zavisiš od toga da li će ti ta neka osoba oprostiti. Moraš ti sam sebi da oprostiš. Ti moraš sebi da oprostiš svoje neznanje, svoju brzopletost, svoju, mislim, šta god da se u tom trenutku podiglo unutar tebe. Prvo to, zaista ono, opraštam sebi ovo što sam uradio. Uopšte nisam ponosan na ovo. Jako mi je žao što se to desilo. A onda odeš, i ako zaista želiš da porazgovaraš sa tom osobom, odeš i dovoljno da kažeš izvini. Izvini zbog ovoga, molim te. Ne znam šta mi je bilo. Eto, prosto se ono, pomračio mi se um. Mnogo mi je žao, zato što mi je stalo do našeg odnosa. Voleo bih, ako ikako možeš da pređeš preko toga, ako možeš da mi oprostiš, ja bih ti bio jako zahvalan. Zaista ću dati sve od sebe da se nikada više ovo ne ponovi. I da kažeš ono što misliš, ali zaista da to misliš. I desit će se da će neko divno da odreaguje, desit će se nekom da mu treba vremena da to isprocesuira šta si mu rekao i da kaže, okej, opraštam ti, ne znam, možda će tako da kaže, a možda će da kaže, hvala ti što si mi ovo rekao, zato što je i mene ovo toliko proganjalo, a možda će da kaže, znaš šta, to što si uradio, to je neoprostivo. A možda će da kaže, važi, eto, opraštam ti, i da te više nikad ne pozove. Mislim, vidi, ovo su sad, samo sam ti 4 primjera, a možda da ih bude verovatno mnogo više. Ali u suštini, s nekim ljudima s kojima sam tako porazgovarao, zaista se odnos podigao na mnogo viši nivo. S nekim ljudima se odnos prekinuo. Neki ljudi nisu to želeli da... Ali je za mene bilo ključno. Za mene je bilo ključno da stvarno ja oprostim sebi nešto na šta nisam ponosan, nešto što sam rekao što nije trebalo da kažem, nešto što je povredilo nekog. I rekao sam to zaista. Žao mi je. Žao mi je što je tako bilo. Kad bih mogao da vratim vreme, nikad to ne bih rekao, jer sam rekao nešto u afektu, što nije okej. I stvarno, kada se sve to sad sagledava, znaš, kao znam, na primjer, pričam o događaju koji se desio pre stvarno 10 godina, 11 godina. Jedan odnos koji je prosto prekinut u tom trenutku i to je to. I kao postoji taj odnos. I trebalo mi je vremena da prihvatim da taj odnos možda nikada više neće biti onakav kakav je bio. A možda će se nekad u nekom trenutku naši putevi ponovo sresti i sve se vratiti. Ne znam. Ali zarad mog mira je bilo meni važno da kažem zaista sve što mislim o tome, kako se osjećam i da stavim sve na aspekt sebe. Ne na aspekt toga samo da si ti rekao to i to, da nisi rekao to i to, da si uradio to, da nisi uradio to. Ne. Prosto sam se osjećao tako. I... Okej. I to je to. I opraštam sebi i ono radim na tome da oprostim sebi ovo. Opraštam i tebi to što jednostavno možda nisi u tom trenutku znao. Da. Znači, to reci, pa vidi. Ako si spreman za odgovor, idi u to.
ali bit ćeš spreman ako oprostiš sebi, ako sam sa sobom pre toga porazgovaraš, zaista. Koliko ti je stalo do te osobe, koliko ti je važna ta osoba. Ali možda je taj događaj i taj trenutak bio potreban da se zaista putevi raziđu. Možda je i tebi i toj osobi sada došao period kada svako treba da ide da uči neke svoje lekcije. I prosto to je to, desio se nešto što je trigerovalo neke, otvorilo neke rane ili prosto dovelo odnos i kaže, ej, ovaj odnos je trajao ovoliko koliko je bilo potrebno da traje. Ne postoje, da prebacimo na jednu višu dimenziju, ali ne postoje slučajni susreti. Duše se prepoznaju i one imaju zadatak da jedna drugoj pomažu u procesu rasta. I onda, to je to, pogledaj sve svoje odnose od detinjstva pa do danas. Neki su tu, neki nisu. Neki su se transformisali. Nekih više uopšte nema. A neki ti više nisu značajni, a viđaš i te ljude i sve. A bili su u nekom trenutku čitav tvoj svet. Mislim, i to je to. Ali bili smo potrebni, zato je jako loša stvar koju mnogi ljudi rade, a to je, znaš, prekinu odnos sa nekom osobom i onda odjednom ta osoba je grozna, nepodnosna. Znaš, pričaju isključivo loše o toj osobi. Pa ne. Suština je da, i ako se prekine odnos, da nemaš gorčinu prema toj osobi. Da nema gorčine. Da budeš zahvalan, ali stvarno vidiš to kako to može da pređe u floskulu kad samo to izgovoriš, ali kad sve ovo znaš. Pa čovječek, pa kako da ne budem zahvalan na svih 5 godina našeg neverovatnog druženja, prijateljstva, svega. Svega što smo podelili u tih, to je bilo fenomenalno. I moja duša je bogatija za neverovatna iskustva. Moja porodica je srećna što smo svi imali to. To je to. A ne sad, ali kako je moguće? Užas. Kako mogu to da mi urade? Kako je mogla? Kako je mogao? Čoveče, nema. Lekcije naučene, završeno. Pa ti završiš prvi razred osnovne škole, ne vraćaš se više. Osim ako ne padneš, pa padeš, pa ga ponoviš. Pa ideš drugi, treći, pa dođeš u srednju školu, mislim. Ostaju neke stvari, ali neke stvari onda izabereš neku potpuno novu profesiju. Pa se ljuti sa tvoj učitelj što ti ne predaje i u petom razredu, a bio je do četvrtog. Ne, mora da te pusti. Mora da te pusti i njemu je teško. Plaču svi, završavamo četvrti razred, prelazimo u peti, svi plačemo. I lepo je kad se sretnemo. A možda se ne sretnemo. A možda se sretnemo i ne prepoznamo se. Ali šta to znači? Da nismo proveli lepo vreme. Da nismo proveli neke godine detinjstva najlepo. E, to ne smemo da zaboravimo. Znaš, kad sam napisao svoju prvu knjigu Put promene, ja sam, pošto je ta zahvalnost uopšte za neke ljude u našem životu velika, velika stvar, zahvalnost generalno kao pojam, ali sam uzeo i napisao posvetu u svojoj knjizi zahvalnost. To je, mislim, prvi put neko na našim prostorima napisao takvu, ali ja sam to napisao zato što sam stvarno kao želeo da se zahvalim. I onda sam pisao zahvalnost i to je trajalo, mislim. I sam ja se prisetio svih ljudi koji su meni bili značajni u životu, prvo kao ono nešto ključni neki ljudi u mom stvarno odrastanju, a onda posle svi ljudi koji su bili značajni da ono što sam ja doneo na ove prostore kao prvi ikada i jedini stipendista Louise Hay 2010. godine kad sam završio tu edukaciju, kad sam došao ovde, pa se onda tu putevi otvarali, pa su se pojavljivali ljudi, pa su dolazili neki kiropraktičari, mene zabole koleno, odem kod kiropraktičara, on mi kaže, ja ću te povežem sa ovom osobom, pa ta osoba me odvede tamo, pa ja postanem kolumnista, pa onda ovo, pa onda neki ljudi, pa neki... I onda sam ja rekao, i sad dolazi knjiga, posle 3 godine pišem knjigu prvu. S nekim ljudima uopšte nisam više u kontaktu koji su bili tu. Ali ja sam rekao, sad hoću da se setim apsolutno svake osobe koja je utkala deo svoje duše, zato sam rekao duše u ovaj put, u moj put. Neko u jednom susretu i razgovoru od pola sata, neko tim kontaktom, nekom organizacijom, nije važno. Ali sam svakom se ponaosob zahvalio i naveo
kod mnogih imena, zbog čega im zahvaljujem, na čemu im zahvaljujem. I divno mi je danas, skoro sam pre nekog vremena, neko mi je rekao, jao, kako ti je divna ona zahvalnost u knjizi, i ja uzmem, rekao, ajde da pročitam. Toko je bilo lep osjećaj. Dosta tih ljudi ja uopšte ne viđam više. Uopšte nemam nikakav kontakt sa njima. Ali čovječe, kako je lepo. Pa to je za moju dušu lepo. Pa to je isceljujuće. To je, kako bi ti rekao, fenomenalno. Mislim da to treba da gajimo. Da treba da gajimo to, a ne da zameramo zato što smo završili neku etapu. Znaš, muž i žena dobili decu, imaju zajedničku decu, zajedničku decu. Živeli neko vreme zajedno, divno im bilo, voleli se i razvedu se. I ne mogu da se gledaju očima. Mislim, ne morate da budete najbolji prijatelji. Možda je teško, možda da se nekom nije, nekom jeste. Teško ti da se družiš. Ali čoveče, pa ljubav je stvorila taj odnos, ljubav je stvorila tu decu, ljubav koja je postojala među vama. Želim da i dalje vidim to najbolje u tebi. Ono šta smo dobili. I želim da ti zahvalim što si me pustio, što si me pustila, da idem dalje. Mislim da je to... To je možda opraštanje u praksi, ono, koje ne moraš ni da pominješ više. Jer ti kad razumeš dublje suštinu svega, zato su floskule užas, zato su ti citati često uznemirujući mnogima, pa ono krenu da dole, znaš, ono, pišu svakakve komentare. Samo zato što nekako izvučeno iz konteksta je banalno. Ali kada mi zađemo dublje, ti vidiš da tu ima mnogo slojeva. A ovo je esencija, ovo je ono, to je to kao, to je krajnji onaj ishod svega. Sad kad ste spomenuli slojeve, otvara se ono o čemu želim da pričam, ono što prvenstveno ja lično želim da naglasim, a to je radionica koju ste spominjali u nekoliko navrata, Promenite misli, izlečite život. I kada ja pričam o vašem mentorstvu, o našem radu, kada pričam o prilici koju sam dobio i nadam se iskoristio na pravi način, ne može da se ne spomene radionica. I od te prve, kada sam bio krajem avgusta 2014. Pa onda kao učesnik, pa onda još nekoliko puta kao učesnik, pa onda kao asistent i neko ko je učestvovao na taj malo drugačiji profesionalni način, moram da kažem da je ta radionica apsolutno promenila moj život. Ne samo u smislu mog odnosa sa sobom i sa emocijama, već i u mom prisustvu, ne znam, svakom podcastu koji radim, svakoj osobi novoj koju upoznam, jer često, evo, jutro sam recimo imao snimanje pre nego što ste vi došli, ja sam tu osobu video i za 5 minuta sam uspeo da uspostavim dublji odnos nego što bih umeo da uradim da nisam bio na toj radionici, da nisam ne samo upoznao sebe, već i otvorio te neke nove mogućnosti da zaista upoznam i nekog drugog. Ta radionica ta radionica mi pomogla da danas imam brak kakav imam, da su moji prijatelji, moja porodica, nekako, prožima sve aspekte. Danas smo odlučili da pričamo, ne znam, dogovorili smo se o opraštanju, završavamo sa zahvalnošću, spominjali smo ljutnju, spominjali smo metode koje nam mogu pomoći, ljude koji nam mogu pomoći na tom putu, ali definitivno struktura radionice Promenite misli, izlečite život, to sam pomislio i prvi put kad sam bio, i dan danas mislim to, a to je da je nešto što bi to bi trebalo da bude kao neka redovna, onako kao kontrola po znacima navoda, kao što treba da se vadi krv na svakih 6 meseci da se proveri kako je stanje, tako je odlazak na tu radionicu ne samo provera našeg unutrašnjeg stanja i emocija i svega, već zapravo i sistematski, onako nešto što i
pomaže i podstiče u, ovaj, u tom trenutku kada se prolazi. Pa malo o toj radionici. Ja sam, kažem vam, pričali smo o tome i ranije, mnogo mi je bitno u ovom podcastu jer znam da ljudi koji prate podcast redovno ne prate samo i zbog gostiju, već smo se i mi nekako povezali. Mm-hmm. Prosto želim da znaju da ovo nije, ovo ko sam ja danas, nije samo eto neka slučajnost ili nešto što se izgradilo poslednje 3 godine na podcastu, već nešto što sam gradio dugi niz godina pre nego što sam seo prvi put ispred mikrofona i to je izgledalo kao da sam radio neko vreme. Zapravo postoji ta priča, a radionica je definitivno jedan od ključeva. Pa vidi, ovo, tako si to, sve to nešto lepo rekao, zaista ovaj, kao da ta radionica sistematski, znaš, ono, zaista to mi se sviđa. Ovaj, pa ne znam da li bih uopšte bilo šta dodavao sad nakon ove tvoje priče, stvarno, zato što je, kao što si ti rekao, da je to tebi definitivno promenilo i život, i znam da je mnogima. To je, mislim, znam iz svog ličnog iskustva da je to za mene bila ključna promena u mom životu 2010. godine, znači kad sam prošao kroz tu radionicu, to je bila ta promena koja je meni toliko bila, kao što si rekao na radionici, pa se tvoja grupa zvala preko potrebna grupa, ti si rekao ovo nam je bilo preko potrebno. Zaista je, to je radionica, to je kao, znaš, kad priča se o nečemu, pa kao, znaš, nije svaki program za svakoga. Ja zaista mislim da je ta radionica apsolutno za svakoga, zato što je ona duboko dira upravo te ključne, bazične stvari unutar tebe. Tako je, ko si ti? Da skloniš terete, da izađeš sa te radionice zaista bez tog džaka od 100 kila kamenja koje nosiš. I to je ono što ljudi kažu. Osećam se kao da imam 10 kila manje. A posle svake vežbe je uvek to neko osjećanje kao da sam skinuo neki teret, kao da sam skinuo neki teret, kao da je nešto prošlo, kao da je... I to je stvarno fenomenalno. I mnogo mi je drago što, znaš, ono, kada sam doneo taj program i kad je krenulo, u početku jedan muškarac dođe na program, nekad ni jedan, nekad dvojica. Sada, na pretprošloj je bilo je, trećina su bili muškarci. Na prošloj, veliki broj muškaraca. Znači, šta je to? Znači, sve više shvatamo, to više nije pitanje da li si muško, da li si žensko. Ti si čovek koji ima život, koji ima stres, koji sedne u kola, 16 puta se iznervira, nekomu preseče put, uđe u autobus, nervira se što nema para za kola. Znaš, mislim, dođe na posao, sreće ljude s kojima mu se, ono, najrađe u životu s takvim ljudima nikad ne bi proveo vreme. Ima ne znam, ono, nekog iznad sebe kog ne može da gleda očima. Mislim, ima i divnih stvari, hoću kažem, ali ima puno stresnih situacija s kojima ne zna kako da se nosi. Pa imaš odnose koji te ljute, nerviraju. Ne znaš odakle to dolazi. Duriš se. Svaki čas zameraš. Pitaš se kad će penzija. Pa da li ovako mora stvarno da bude? Koja je svrha mog života? O ne, opet moram da idem na posao. O ne, užas, gužva. Šta da obučem? Šta da obučem? Pitanje i koji izaziva stres. To je mali strah da ću stići na vreme dok budem sad tražio šta ću da obučem. Pa kad vidim da nije ispeglana košulja, na koga se ljutim? Da li na sebe? Da li na ženu? Da li se pitam? Mislim, 1000 mi stvari imamo koje su bukvalno deo nas. A mi to sve mislimo, kao što kažeš, znaš, odeš kod lekara kada se nešto desi s rukom. Jer se to vidi, ovo se ne vidi, ovo je unutra. Ali te rane i ožiljci su mnogo gori, mnogo teži. I da se ne bi one razvijale, čoveče, uradi nešto. Zaista, ja mislim da ne samo na ovim prostorima, mislim da na svetu ne postoji bolja radionica od radionice Promenite misli, izlečite život, koju je kreirala Louisa Hay, žena koja je svojim radom toliko puta pokazala ko je, šta je i kako pristupa čoveku. Ta radionica ima toliko jasnu strukturu, toliko precizno poređane vežbe koje te vode korak po korak, da ne mora, da ništa nije stresno, da ništa nije previše, da ništa nije, i ono što je najvažnije što govorim ljudima, radi kroz ovaj proces samo u meri u kojoj tebi prija, u kojoj tebi je okej da radiš.
Nema forsiranja. Ja nikog ne teram da radi ništa. Ali svako sve vreme dobija. U onoj meri u kojoj je njemu to potrebno. U onoj meri u kojoj on je spreman da ide dalje. Nema nikakvog kako funkcioniše radionica. Ne sedi svako i svako iznosi svoju životnu priču. Nema toga. Dođeš, ako želiš da nešto kažeš, možeš, ako ne želiš, ne moraš ništa da kažeš. Mislim, sve je kreirano tako da ti imaš svoj proces. Da ti imaš, ali ono što je divno je, ti dođeš u jednu sigurnu zonu, u jednu bezbednu zonu, dođeš u grupu ljudi koji su kao i ti došli po neke odgovore, po neka rešenja. To su ljudi, po meni su to, i uvek kažem, to su najkvalitetniji ljudi. Ljudi koji su rešili da krenu da rade nešto na sebi, da poboljšavaju sebe, kvalitet svog života, svog ponašanja, svojih navika, pa to su fantastični ljudi. Ta osoba koja je to rešila, ta je došla ne samo zbog sebe. Jer kao što si rekao, ta radionica na kojoj si ti bio, nije samo promenila kvalitet tvog života, promenila je kvalitet života svih ljudi oko tebe. Nekog u većoj, nekog u manjoj meri, ali niko nije više isti. Jer ti nisi isti i kvalitet i nešto što si dobio neminovno uplivava u živote drugih. Neki tvoj podsticaj koji ti imaš, ovo što si ti pokretač, ti sada, i vidi, ta radionica je dovela do toga da ti sada kroz svoj rad pokrećeš neke druge ljude i kažeš javno, to je, ta radionica je bila prekretnica. Dakle, kad radimo na sebi, mi imamo priliku da pomognemo ogromnom broju ljudi. Ti kroz svoj podcast pomažeš mnogim ljudima koji uopšte nisu razmišljali o tome da uopšte postoje ovakve teme. Ali nešto je postojalo u tvom pristupu što je bilo. A sećaš se isto tako, koliko je bilo teško da ti nađeš ko si. Koliko si ti ideja imao šta ćeš ti sve da radiš. I kad porazgovaramo i kako se smoriš kad shvatiš da nemaš, da te nisam podržao u smislu kao to je to, bravo, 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 nego ti samo postavljam pitanja zbog kojih se ti iznerviraš. E, to je to. Ja te volim, obožavam, ali ja ne mogu da ti tapšem i aplaudiram, ja ću samo da te izbacim iz zone komfora da ti vidiš da li je to stvarno tvoj put. I onda shvatiš, pa ovo nema veze sa mnom. Samo sam kalkulisao. A onda se desi nešto što nije više kalkulacija, samo inspiracija. Nešto što je tu. Nešto što si ti. A to je proces. Dođu ljudi na radionicu, promenite misli, izlečite život, radionica traje 2 dana, mnogo toga se promeni. Mnogo, mnogo, mnogo toga. I onda je to u stvari početak neke fenomenalne avanture. Ono što se sad desilo posle poslednje radionice, pošto sam shvatio da bih voleo da nekako ispratim dalje ljude, ubacio sam posle radionice još jedan fantastičan set, to je nešto čemu ti sad nisi prisustvovao, ali radne zadatke bukvalno na svakodnevnom nivou narednih nedelju dana. Pa onda još jedan online trening isključivo, kao besplatni online trening isključivo namenjen tim ljudima. Onda im dajem još jednu dimenziju rada i da onda bukvalno budemo u tom procesu minimum 2 nedelje i sve ono što se posle radionice, sve im je praktično free, sve je bukvalno ono dodata vrednost na sve ono što su dobili, zato što bih voleo da ti ljudi nastave stvarno da tragaju za onim što se zove održavanje. Ok je, super je, mnogo toga će se promeniti. Sada mnogo više insistiram na tome i podsjećam koji je to sve alat bio u toku radionice, jer ljudi prođu i prođu vežbe. Ok, sada vam neprestano ponavljam, kako se taj alat koristi, šta on može da znači. I zato, u stvari, kako ja kao i predavač i čovek rastem i napredujem, tako i taj program koji ima strukturu, koja je ista, ali neko ko je bio pre 5 godina, sada kada bi došao na tu radionicu, ona bi bila potpuno drugačija. Prvo što je on drugačiji, drugo ja sam drugačiji, ljudi koji dolaze na radionicu su sada opet drugačiji. Znači, sve se toliko brzo menja. I kao što si rekao, to treba bude ono jednom godišnje sistematski. Dođeš, čoveče, i odeš ono u jedan,
Aha, i skeniraš, vidiš gde se, šta se dešava. Naravno, treba prvi put da dođu ljudi, prvi put, pa posle neko odlučuju da li će to da bude nešto što će ponavljati, ali ti sam znaš koliko ljudi po 5, 6, 7 puta su ponovili radionicu. I uvek kažu, ima jedna osoba koja dolazi redovno, kad god je neki problem u životu, kaže ne, tačno znam da ću ovde da dobijem odgovor. I bukvalno drugi dan kada, kao tačno znam šta treba sad da radim. E to, meni je to, pa ne, nema, od takve potvrde ne postoji veća, znaš. Da, ali sada kad sam prvi put došao, onako potpuno polupan, izgubljen, kao nemamo više kuću, ne znamo gde ćemo da živimo, ja spavam sa kod brata na kauču, nema dalje, svi planovi su pali u vodu, bukvalno kao poplo obranac su pali u vodu, ali stvarno. I sećam se na toj radionici, ja se bukvalno sećam trenutka kada je svako trebao da opiše utisak radionice i meni je samo bilo, ovo je meni bilo potrebno, ovo je nešto gde se ja nisam našao slučajno, da je tajming takav, da se sve dogodilo, da se ja bukvalno nađem među ljudima koji su, pritom sam bio najmlađi. Najmlađi, da. I u tom trenutku su svi ljudi onako oko mene sa takvim životnim iskustvom, gde sam ja čuo takve priče da kao, kako bih ja razmišljao, koliko bih ja bio ljut i gnevan. Jer nakon neko, ja nisam ni znao da sam ljut, kad sam otišao na radionicu, ja nisam znao šta se meni desilo. Mesec dana pre toga spavaš u svojoj sobi, a odjednom nema ništa više. I kao, kad sam shvatio da sam ljut, kad sam shvatio koliko ja kritikujem, koliko mi treba da se, i kao, čekaj, postoji drugačiji način. Pa onda ja sam sigurno bio na više od 20 radionica kada se sve... kako učesnik, tako kao asistent, ali kao na svakoj radionici sam ja dobio, tako je, kroz neku vežbu prođem i ta mi baš treba da, čekaj. Pa ja kao predavač svaki put dobijem nešto. Ja svaki put vidim nešto što će biti možda podsticajno da kroz neki novi post napravim da ljudi shvate, aha, postoji i ova tema. Ili bude za mene neka moja životna situacija. Pazi, ja vodim radionice i kad se meni desi u životu nešto jako loše. I treba da dođem da pokrenem ljude, ali veruj mi, i video si 1000 puta, si bio, ne 1000, ali bio si često u prilici da kad mi se dešava zaista nešto u životu, privatno, znaš, ono, kako izađem ispred ljudi, to je zaista nešto fenomenalno. To je, ja sam sad zahvalan u stvari tome što me je nekako život izabrao, a i ja sam nekako pratio to što ide, a to je da radim s ljudima. Zato što je to za mene neprestani podsjetnik na najvažnije stvari u životu. Jer pazi, kad ja 12 godina ljude vodim kroz najrazličitije procese. I bar jednom mesečno, ako ne i više puta, imam takav susret. Ono, znači, godinama sam susret jednom mesečno sa 300 ljudi koji dođu. I ti znaš šta se tu sve dešava i kako to ide. Pa ne postoji to što će mene da dovede. Ne, pa to je zaista isceljenje. Isceljenje je kad pričaš na kvalitetan način. Kad pričaš ljudima, ja nekada dođem, saista nešto se stvarno, ono, imao sam, kad sam imao jedan baš ono težak gubitak u životu. Bukvalno sad razmišljam o tome. Znači, bukvalno sada razmišljam, sećam se da sam stajao nalegnut na zid i samo sam razmišljao, ono, opsovao sam u sebi i kao, čoveče, kako ovaj čovjek stoji na nogama. Da. Ali bukvalno, znači, evo sad smo pomislili na isto, da. Znači, bukvalno, kao, niko u ovoj prostoriji sada... Ne zna to, da. Sad mi se plače. Da, meni isto. Bukvalno, niko ne zna i kao, on našao je snagu. Da. Bukvalno. To je to. To je to. Zato je to velika stvar. Velika stvar. Privodimo kraju, kao, pričamo o praštanju, sad smo se podsjetili tako, mislim, sve ima svoj razlog i drago mi da smo pričali, da smo konačno, eto, i u ovom podcastu objasnili šta je ta radionica, barem pokušali da objasnim, jer stvarno mora da se doživi. I meni ono što je važno da još samo naglasim jeste da stvarno treba da prestanemo da se pretvaramo da su emocije i
naša osjećanja da su nešto što se ne vidi i da nešto što samo mi treba da rešimo, zapravo stvarno postoje mesta gde možemo da dobijemo pomoć, gde možemo zaista da to rešimo na pravi način i zato mi je bilo važno da ovo obradimo i da prosto ljudima bude jasno, ej, ljudi, postoji, stvarno, jer meni je, ono, 100 puta o tome pričam, meni nije jasno, toliko ljudi ima i u Beogradu i u Srbiji, te radionice moraju da budu mnogo više posvećene, zato što je zaista to preko potrebno, da. Stvarno. Znaš šta, ja nekako verujem da zaista i to se, sećaš se, te radionice su krenule sa ono 3-4 ljudi, da. Pa na 10 ljudi, pa 20, pa sada 40-50 ljudi, možda će jednog dana biti, ko zna, ali ja verujem i da je taj broj ljudi upravo onaj koji je nekako potreban i ono što je najdivnije da nekako, kako smo ovu priču malo i odveli u neku emotivnu stranu, ali mislim kad se priča o praštanju, očigledno da je to nemoguće da se ne dodirne, ali hoću da kažem da je ono što je divno kod te radionice, što ljudi kad završe tu radionicu odlaze zaista srećni, nasmejani, znači ne ostanu onako sa znakom pitanja šta ću sad, sam sam izgubljen, ne, baš suprotno. Odjednom shvatiš i ono što je divno isto, što unutar te grupe, nekada ljudi koji dođu na radionicu apsolutno u svom okruženju nemaju nikoga s kim mogu da podele bilo šta. I onda dođu tu i shvate među strancima da se osjećaju prvi put slobodne, da se osjećaju sigurno. I onda među tom grupom ljudi odjednom steknu i ostvare kontakte koji nastavljaju da traju. I to je fascinantno. Ti imaš ljude koji su se upoznali na radionici, koji se danas, evo, 7-8 godina, na primjer, druže i nerazdvojni prijatelji i prijateljice. E, to je opet dokaz koliko je to u stvari. Mislim, doći na tu radionicu je doći u susret sa sobom. Tu je definitivno. I kad dođe više ljudi koji su ostvarili taj susret najkvalitetniji sa sobom, onda su oni i otvoreniji i nekako kvalitetnije i lakše i sigurnije stupaju u interakciju. I onda, a dobijaju i od mene još jedan dodatni tamo ono podsticaj, a to je naučim ih kako da zaista podstiču i posle toga i da održe taj nivo motivacije i da jedni drugima budu podrška. Tako da to se sve nekako dobija, ali ajde, to sad su sve neki elementi programa koji ne moramo svih da se sada prisetimo. Ali eto, uglavnom, drago mi je da se osvrnuo i na tu radionicu i da si negde joj dao prostora ovde u ovom podcastu, zato što mislim da, eto, kao što si i ti kao mlada osoba prisustvovao tome i svedočio svemu tome. Meni je isto tako genijalno, pre neko večer sam igrao predstavu, je ovo u Balon. Da, bili smo. Da, u Kult teatru. I onda mi se posle toga javila žena koja je bila s tobom baš na radionici. Sreli smo se, to je to, znaš, kao i različite godine, i različite, ali nema tu nema razlike. A zašto sam to pomenuo? Zato što ona prati tvoj podcast, zato što srećem neke sada osobe koji meni čestitaju na tvom podcastu, kao kako smo ponosni na Ivana, divno gledamo. I to su ljudi koji imaju i 20, juče sam radio za studente jedno predavanje, klinci su mi se neki javljali i rekli da gledaju tvoj podcast, i starije osobe od preko 50-60 godina gledaju tvoj podcast. Treba da budeš stvarno ponosan. Pa, hvala. Ja jesam, da. Ja nemam kao još uvek taj utisak da ljudi gledaju, baš nas je na predstavi, kad smo izlazili, jedna žena mi rekla, jo, super su ti teme, svaka čast, samo nastavi. Ja još uvek nemam taj utisak, ne bavim se, jer ovo stvarno radim iz te neke... Ovo sam ja, ono što sam tražio, tako da još uvijek se ne osvrćem tako, ali uvijek je lepo čuti, i kao što maltene svaki naš razgovor završavamo, da li je podcast, da li je privatno, stvarno vam hvala za sve, ne znam, nikada neću imati da nađem dovoljno reči da se zahvalim, ali jednostavno ja ne bih bio ovde gde sam da se mi nismo sreli i da nisam imao priliku da od vas učim sve, od toga kako se živi, kako se komunicira, kako se bira hrana u restoranu. ali stvarno, hteo sam da završim sa šalom, ali stvarno neizmjerno hvala, i svi koji vama čestitaju i kažu da su ponosni na mene, to je definitivno opravdano, jer
Mislim, hvala puno, stvarno. E, hvala tebi, sada da se ne završimo zarozani ovde ovaj podcast, ali čim se završi, izgrlit ćemo se. Da. Pa znaš šta, da ti kažem, ti znaš, ja ti ono, kad se čujemo i to, kao, tako mi nedostaje što nisi ovde, baš mi nedostaješ i baš sam ono navikao na tu neku našu konekciju koja je stvarno, ne znam, prevazilazi te neke stvarno odnose. Bilo mi je, jako sam srećan što nekako sam, eto, sam kažeš, kao uticao na to da neke stvari u tvom životu zaista krenu u nekom ovakvom pravcu, ali ono što je stvarno za mene nekako najdivnije, to je što svaki put kad pomislim na tebe, stvarno sam onako srećan, ponosan i puno mi je srce i baš mi ovaj, nedostaješ i voleo bih da, znaš šta ti kažem, ono, voleo bih da si ovde, ali sam mnogo srećan što si tamo. Da, tako da, ono, a ono kao sebično bih voleo da si tu, ali znam da je mesto sad na kom si, da je Amerika u ovoj fazi tvog života nešto što ti je najpotrebnije i zato što znam, kao neko ko neprestano govori ljudima da je najvažnije da naučimo kako da podižemo svoje standarde, ja mislim da je Amerika sad za tebe upravo ta nova platforma, tako da koliko god, ono, znaš, kao roditelj koji ono dete mu ode, ono, a meni je to bukvalno kao, otišao si u Ameriku, kao, dobro, mnogo sam srećan što si tamo, voleo bih da si ovde, ali ti kažem, ostani, ali ne ono kao, ostani, beži odavde, nego budi tamo zato što tamo sada za tebe je tamo sad nova neka platforma za neka razna učenja i ja jedva čekam da vidim šta će novo tamo da se desi. Jo, isto sve to govorim sebi, tako onda smo se vratili ovde i kao radim ovo što volim, pričam opet sa ljudima, sve, yeah. I onda kao treba da putujemo u petak, a onda kažem sebi da mi neko nekad rekao kao, pomislim kao da, kao nikad ne bih rekao kao neću idem u Kaliforniju ili tako nešto, ono kao šta se dešava, ali sve ima svoje i ovaj, ja sam siguran da je to neki pravi put, a vidjet ćemo šta će da... Vidi, ja samo čekam taj trenutak kada ću ja da sednem u avion sa kartom koju ćeš ti da mi pošalješ, normalno, na neki normalno događaj koji ćeš ti tamo da, znaš, ono da ja budem ovaj, jo, neko kao ponosan jo, da te vidim u tom okruženju. Ali ovaj, stvarno, mislim da treba da budeš jako srećan i da prigrliš sve mogućnosti koje ti život pruža i znam da je ovo teško biti tamo, biti ovde, ali nek to bude najveća teškoća u tvom životu. Da, bukvalno. Hvala na lepim željama. Hvala stvarno. I hvala svima vama koji ste slušali i gledali ovaj podcast. Hvala vam što nas podržavate tako što ste se prijavili na ovaj YouTube kanal, tako što nam uplaćujete PayPal jednokratne donacije. Svima vama koji ste na Patreonu sve ovo vreme. I vidimo se sledeći put.